Poštovani učesnici, poštovane kolege iz medija, uvaženi gosti, dobar dan, dobrodošli u Pres centar Udruženja novinara Srbije. Prisustvujete konferenciji za novinare koju organizuje Nacionalna asocijacija konopljara Srbije, Socijalni kanabis klub Beograd i Inicijativa za promenu zakonske regulative kanabisa IRKA. Tema današnje konferencije je To ne prođu, gram nikako. Tim povodom danas su sa nama gospodin Miloš Simić iz Socijalnog kanabis kluba Beograd, odnosno IRKE, Slobodan Stojanović iz Nacionalne asocijacije konopljara Srbije, gospodin Dragoljub Mrđić, takođe iz IRKE, gospođa Dragana Adžić, advokat, je trenutno u putu, ona će nam se pridružiti tokom konferencije, zatim gospođa Nataša Brašić, koja će nam se javiti preko Zoom aplikacije. Zatim Mladen Nikolić, hemičar i biohemičar, Danica Petrović iz Socijalnog kanabis kluba Beograd IRKA, Vladimir Bradić, takođe iz Socijalnog kanabis kluba Beograd i gospođa Marija Mihajlović, muzički umetnik. Udruženje Inicijativa za promenu zakonske regulative kanabisa IRKA, Socijalni kanabis klub Beograd, Socijalni kanabis klub Sombor i Nacionalna asocijacija konopljara Srbije organizuju ovu konferenciju za medije kako bi izneli činjenice o zloupotrebi zakona i o besmišljavanju prava i pravosuđa, kao i razloge zbog kojih danas prisustvujemo, kako oni naglašavaju, brukanju države, policije, pravosuđa, tajnih službi i ostalih odgovornih u slučaju Jovanjice. Organizatori podsjećaju na reklasifikaciju kanabisa i obavezujuću odluku Ujedinjenih nacija na predlog Svetske zdravstvene organizacije od 2. decembra 2020. godine i kakve to posledice ima po trenutne zakone na ljude u krivičnim procesima, na same korisnike i one koji se leče kanabisom. Kako organizatori navode, nasuprot rigidnom i nauci suprotstavljenom stavu Srpskog ministarstva zdravlja, Svetska zdravstvena organizacija je 2. decembra 2020. godine reklasifikovala kanabis iz kategorije narkotika opasnih po život i zdravlje u kategoriju psihoaktivnog leka, odnosno opojne droge, a nakon što su prvi put od zabrane analizirane hiljade novih studija o lekovitosti kanabisa i njegovih jedinjenja. Evropski parlament je još 13. februara 2019. usvojio rezoluciju o kanabisu u kojoj priznaje lekovitost i bezbednost korišćenja u medicini i pozvao države Evropske unije da izmene regulativu za kanabis, da dozvole lečenje i istraživanja uz preporuku lekarima da ga slobodnije prepisuju pacijentima. Podsjetit ćemo na rezultate nacionalnog istraživanja o stilovima života stanovništva Republike Srbije iz 2014. godine, kao i na rezultate ESPAD istraživanja iz 2011. koji upućuju na isti broj korisnika kanabisa u Srbiji od 7,7%, odnosno više od pola miliona građana Srbije. Istraživanje krovne organizacije Mladih Srbije, objavljeno 12. avgusta 2021. godine, pokazalo je da čak 50% mladih od 17 do 30 godina je koristilo kanabis i da 78% mladih podržava njegovu medicinsku primenu, a 49% punu komercijalnu legalizaciju biljke. Treba imati u vidu da se period nakon ovih istraživanja, a to je od 2014. do danas, poklapa sa periodom najvećeg broja naučnih otkrića o primeni kanabisa u medicini i ujedno sa periodom rada udruženja i drugih aktivista i u našoj zemlji i u celom svetu. Organizatori naglašavaju da od 2013. i 2014. od Urugvaja i Kolorada, koji su prvi legalizovali komercijalnu proizvodnju, prodaju i upotrebu kanabisa, krenula je lavina dekriminalizacije, korišćenja i legalizacija medicinske primene kanabisa, kako u Sjedinjenim Američkim Državama, tako i u drugim državama sveta, Evrope i našeg okruženja, zbog čega se i u našem društvu poslednjih godina pojavio ogroman broj ljudi koji kanabis koriste radi lečenja. Ova kategorija korisnika nije obuhvaćena ni jednim istraživanjem kod nas, a iz godine u godinu je sve brojnija i posebno je ugrožena jer je uglavnom reč o teško bolesnim ljudima i njihovim porodicama. Posledice primene ovakvog krivičnog zakonika nisu zaobišle ni članove udruženja IRKA,
pa je za 8 godina rada više od 20 bolesnih članova koji su javno govorili o svom lečenju kanabisom i nakon toga bili uhapšeni za posjedovanje ili lični uzgoj. Zbog toga se osnovni zahtevi svih udruženja odnose i na dekriminalizaciju, a ne samo na legalizaciju kanabisa za medicinsku upotrebu, jer će broj svih korisnika rasti koliko god da se zakoni pooštravaju u Srbiji. Kako organizatori naglašavaju, zahvaljujući Jovanjici, prvi put je široj javnosti postalo sasvim jasno da postoje zaštićeni dileri i čvrst monopol mafije na kanabisu, a sa druge strane armija nevinih bolesnih i korisnika osuđenih na duge zatvorske kazne zbog lečenja i korišćenja biljke. Pacijenti i korisnici danas su taoci interesa mafije i, kako navode, sramnog ćutanja lekara i medija. Zato sada najpre reč dajem gospodinu Milošu Simiću iz Socijalnog kanabis kluba Beograd. Izvolite. Dobar dan. Između ostalog, ja sam jedan od ljudi koji je prinuđen da se na ilegalan način leči kanabisom, zato što država još uvek ne priznaje kanabis kao lek, iako je i Svetska zdravstvena organizacija, kako smo čuli, i veliki broj država to već učinio. Dakle, da su prihvaćena zakonska rešenja i brojni predlozi i pozivi državi i odgovornima da se kanabis oduzme iz ruku mafije i vrati selu i privredi, danas ne bi bilo ove sramote, a predsednik ne bi morao da brani neodbranjivo i da relativizuje zakone. U Srbiji na medijima o kanabisu pričaju skoro isključivo oni koji o njemu nemaju pojma, ministri, lekari, političari, novinari, i to oni koji nikad dim nisu povukli i očito ne znaju nikog ko koristi kanabis, niti su jedinu studiju o kanabisu i lekovitosti pročitali. Pa kako da išta znaju osim da lupetaju, i to zaista vidimo u svim poslednjim izveštajima. Problem nije Jovanjica. Jer Srbiji su samo za lečenje treba bar 10 Jovanjica i Agrikola. Problem su zabranjena lečenja i zaštita monopola mafije nakaradnim zakonom. Danas slušamo histerične napade iz stranaka oko opozicije, kako država pokušava da uništi pravosuđe legalizujući organizovani kriminal, da želi da legalizuje najveću laboratoriju droge, da je proglasi za plantažu i bla, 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 bez jedne jedine reči o skraćivanju leka bolesnima ili o potrebi dekriminalizacije milion korisnika koji nisu kriminalci i koji nikako ne treba da budu utamničeni na 3 i više godina. Pretvarati se da su domaće pravosuđe i uprava policije časni i da rade zakonito u korist naroda, a ne političara na vlasti, je najblaže rečeno glupo. Dok vaše ignorisanje teško bolesnih, utamničenih na 3 i više godina, njihovih apela, molbi, zahteva, pokazuje licemerje i dehumanizovanost, gledanje samo ličnih interesa i potpuno je pogrešno u trenutku kada se svet otvara prema lekovitoj biljci. Zapravo, identično kako se ponaša i državna administracija i najodgovorniji ljudi u zdravstvu. Nije predsednik ponizio tužioce i sudije, nego je sva sramota upravo na sudijama kakav je Bojan Mišić, koji nevine i ozbiljno bolesne ljude, za koje zna da nisu kriminalci i dileri, šalje na 3, 4 i više godina zatvora zbog lične sadnje kanabisa, dok ubicama smanjuje kazne i oslobađa ih. To što rade mnoge sudije hapšenima za kanabis je samo po sebi zapravo zločin. Zašto opozicija propušta priliku da stane na stranu naroda i bolesnih i zaradi ogromne poene pred izbore, njihov je problem. Danas se svi bave lamentovanjem o katastrofalnim posledicama, o mafiji unutar države, dok je suština problema, kao i uvek, u njegovom uzroku i jedino tu leži njegovo rešenje. Uzrok svega što gledamo danas su zakoni i sudska krivična praksa, koji strogom prohibicijom biljke omogućavaju monopol i basnoslovnu dnevnu zaradu mafiji od ilegalnog uzgoja i prodaje kanabisa. Po našim procenama, dnevna zarada se kreće između 3 do 8 miliona evra, zavisno od situacije na ilegalnom tržištu, trenutne cene i kvaliteta. Dnevno se potroši od pola tone do tone kanabisa.
Tako da možete da uporedite količine koja policija s vremena na vreme zapleni u odnosu na količinu koja se redovno svakog dana ovde troši. Upravo taj ilegalni novac čini osnovnu masovne korupcije u Srbiji. Želim zato da postavim ključna pitanja našem društvu i posebno lekarima koja mogu da pomognu u rešavanju trenutno neodržive situacije zabrane lečenja i hapšenja ljudi zbog kanabisa. Da se najzad pozabavimo činjenicama, istinom, za razliku od mitova i bajke o kanabisu i zašto je jedina stvarna zloupotreba kanabisa zapravo njegova zabrana. Nema mafije bez i organizovanog kriminala bez prohibicije. Ona stvara i finansira i ovaj najveći ilegalni priliv novca omogućava državnu korupciju i korupciju na lokalu. Citiraću deo novijeg teksta našeg nagrađenog pisa Dejana Tiago Stankovića, kako bih ovo pojasnio onima kojima to još uvijek nije jasno. U Americi mafija je procvetala 20. godina 20. veka, u vreme prohibicije alkohola. Mafija se prva snašla i počela da proizvodi i diluje alkohol na crno, što se pokazalo kao unosniji biznis nego druge mafijaške delatnosti poput reketiranja, iznuđivanja, kocki ili prostitucije. Mafija, naravno, ne bi mogla da radi tako uspešno da nije bilo zaštite korumpiranog sudstva, policije i političara. Mafijaški klanovi su se za 13 godina prohibicije ozbiljno obogatili i ojačali. Na kraju, kada je alkohol legalizovan, njima se ta trgovina nije više isplatila, pa su je prijentisali na trgovinu zabranjenim drogama, uključivši tu i marihuanu, što se pokazalo kao krajnje unosan posao kojim se organizovani kriminal bavio sve dok u Americi nije došlo do legalizacije u većini država. Sada tamo ljudi koji se kanabisom leče ili ga koriste ne trunu po zatvorima, sudije sude pravim kriminalcima, gajanjem kanabisa se bave preduzimljivi privatnici poput naše Koluvije, a država samo ubira porez kako je i red. Neće proći mnogo i kod nas će, kao i ostatku sveta, kanabis biti legalizovan. Do tada mafija i korumpirana država imaće monopol, a zbog tog monopola ljudi će ležati na robiji. To je pisao Dejan Tiago Stanković. Mislim da je sasvim jasno. E sad, moja pitanja su kompletnoj javnosti. Nije li bolje regulisano tržište i novac u budžetu uz lek za mnoge bolesne umjesto monopola mafije, kriminala i korupcije i hiljada nevinih po zatvorima Srbije? To će malo detaljnije još kasnije da objasne i Marija i Slobodan kolika bi bila korist zapravo države od legalizacije. U našem telu postoji jedinstveni sistem koji je važan u regulisanju zdravlja i učestvuje u radu svih ostalih ključnih sistema i funkcija našeg tela. Njegovo ime je endokanabinoidni sistem, naziva se upravo po biljci kanabis i on reguliše homeostazu, fini balans svih metaboličkih i biohemijskih funkcija u telu, koji kada se poremeti dovodi do degeneracije i do bolesti. Sad, pitanje, kako je moguće da se endokanabinoidni sistem još uvek ne uči na medicinskim fakultetima u svetu, iako je otkriven još davnih 80. godina 20. veka? On se uči na fakultetima u našem okruženju. Lekari, svi u svetu praktično znaju šta je endokanabinoidni sistem i on jeste razlog zašto je kanabis ilegalizovan u medicini. Naši lekari ga još ne uče. Uči se, koliko imamo informacije, samo na farmakološkom odseku i to jedan jedini semestar. Sistem koji reguliše bukvalno zdravlje. Sad, kako je moguće kvalitetno i ispravno lečiti pacijente bez znanja o endokanabinoidnom sistemu? Ako je naučno pokazano da je praktično svaka bolest povezana sa manjkom i nepravilnim lučenjem kanabinoida iz našeg tela. I upravo kod smanjenog lučenja kanabinoida, kod mnogih obolenja, kada unesemo biljne kanabinoide iz sveta kanabisa, dolazi do povraćaja biohemijskog balansa
i simptomi bolesti se smanjuju i nestaju. Telo počinje da se leči i obnavlja. Da su naši lekari učili endokanabinoidni sistem na fakultetu, jako bi im ovo bilo jasno i znali bi ono što zna danas, što danas znaju hiljade pacijenata u Srbiji koji se, nažalost, ilegalno leče. E sad, kako bi aktivirali naš endokanabinoidni sistem? Sada smo zapalili tamjan koji se koristi u crkvama i kod meditacija, ali i za lečenje već milenijumima, isto kao i kanabis. Važan sastojak tamjana je upravo terpen mirsin, koji mu daje miris, koji je psihoaktivan i smirujući i deluje aktiviranjem preko istog receptora kao što dejstvuje i tetrahidrokanabinol, zbog koga je kanabis zabranjen, znači preko CB1 kanabinoidnog 1 receptora u ćelijama našeg tela i mozga. Verujem da ćete se osetiti smirenije, duhovnije i koncentrisanije. Ulje tamjana se uz kanabisovo ulje nalazi i u originalnom biblijskom receptu za sveto miro. Udruženje građana postoji od 2013. godine i desetinama puta smo se obraćali zvaničnicima kako bi kanabis ponovo bio legalan u Srbiji, a pacijenti ostvarili svoje pravo na lečenje garantovano Ustavom. Hapšenje ili kažnjavanje korisnika kanabisa najveći je problem u vezi njegove prohibicije. A poslednjih godina naročiti problem predstavlja hapšenje teško bolesnih ljudi koji kanabis kupuju i uzgajaju legalno da bi sebi napravili ekstrakte za terapiju. Krivično-pravna regulativa je upravo osnova svih problema sa kanabisom. Krivični zakon u vezi kanabisa je antiustavan, antihuman i u suprotnosti sa naukom i medicinom u svetu, kao i sa osnovnim pravom na život i lečenje. Direktno je u sukobu sa članom 68 Ustava Republike Srbije, koji garantuje svakom građaninu ove zemlje pravo na zaštitu svog fizičkog i psihičkog zdravlja. Smisao zakona je da spreči štetu, kriminal i nasilje, kao i da bude menjan kako bi se doneo bolji i korisniji. Deo krivičnog zakona, u koji spadaju članovi 246 i 247, odnosi se eksplicitno na dela protiv zdravlja ljudi. Svetska zdravstvena organizacija je, upravo zbog toga što kanabis nije opasan po život i zdravlje, skinula kanabis sa liste narkotika i ostavila ga u kategoriji psihoaktivnog leka. Lista psihoaktivnih kontrolisanih supstanci Ujedinjenih nacija utkana je u naš zakon i obavezujuće je. Danas sudovi sude po listi Komisije za PKS, predsednice dr. Grujičić, koja je po rečima same doktorice neusaglašena sa listom Ujedinjenih nacija. Iako je jedini zadatak komisije upravo usaglašavanje liste i davanje stručnih mišljenja. Zanimljivo je da komisija nije izmenila listu jer se u aprilu mesecu proglasila nekompetentnom. Danas se zato sudi po nezakonitoj listi supstanci. Ishodno tome, svi slučajevi mogu biti smatrani nezakonito presuđenim. Međutim, to ni najmanje ne smeta gospodi iz opozicionih partija, niti onima koji su u Skupštini i vladi Republike Srbije. Stepen stvarne štetnosti kanabisa najbolje prikazuju kliničke studije koje su ispitivale neželjene posljedice korišćenja kanabisa, kakva je i obimna studija Nacionalnog instituta za istraživanje zdravlja Izraela na pacijentima koji se leče kanabisom i koja pokazuje da je većina korisnika doživjela značajno poboljšanje tokom lečenja i da je kanabis takođe izazvao određene neželjene efekte, da su oni minorni. To su suva usta 60%, glad 60%, povišeno raspoloženje 44%, pospanost je zabeležena kod 23% pacijenata, umor kod 28%, crvene oči kod 32% i zamagljen vid kod 13%. I to je sve što se tiče štetnosti kanabisa kod dugotrajne upotrebe. Kako bi objasnili svu štetu koja prohibicija kanabisa danas nanosi građanima Srbije, samom društvu i državi, čućemo iskustva pacijenata i članova porodica bolesnih
koji su bili uhapšeni i krivično procesuirani zbog toga što su ilegalno i uspešno lečili kanabisom i ekstraktima cvetova. Ana je najavila Dragoljuba Mrđića, Natašu Brašić, Vladimira Bradića, Danicu Knežević, koju bi ja zamolio sada, Petrović, koju bi ja sad zamolio da pročita ovaj... Spisak obolelih i uhapšenih. Bolesni otac Stanislav Zorić, LR i nešto mlađi SS bili su 3 godine u zatvoru u Sremskoj Mitrovici, osuđeni zbog malih količina kanabisa. Stanislav za 38 grama bez dela prodaje. Na brzinu su osuđeni i stavljeni u zatvor otprilike u isto vreme 2017. Saša Mićić, teško bolestan od multiple skleroze, uhapšen je zbog posjedovanja ulja od cvetova sa suprugom. Pošto ga je kupio, prećeno mu je krivičnom osudom, kao i njegovoj supruzi kod koje je nađen lek, ako ne priznaju krivicu posjedovanja i plate kaznu. Saša je odbio i njegov predmet je zatvoren bez daljnjeg gonjenja. Lek mu nije vraćen. A.A. majka 3 dece, rođene zahvaljujući kanabisu, koja je javno svedočila o svom lečenju kanabisu. Takođe obolela od multiple skleroze i kada je bila trudna i posle učešća u emisiji o kanabisu na radiju uhapšena je u prvoj sačekuši kada se vraćala sa kupljenih 28 grama kanabisa od koga su sebi pravili ekstrakt cvetova, takozvano ulje. Osuđena je prekršajno za posjedovanje i naterana da prizna krivicu kako ne bi bila gonjena krivično. DP, majka 2 dece, poznati aktivista, to je moj slučaj, koja koristi kanabis terapijski, osuđena je uslovno na 2 godine zbog posjedovanja 17 ml ulja od cvetova bez prisustva na suđenju i svedočenja na osnovu iskaza pred istražnim sudijom. Mihalj K. osuđen na 3 godine zbog uzgoja 4 biljke koje nije obrao i koje nisu bile zrele, ali je na tacni pored stajao suvi list koji je otpao. Odmah po definiciji u sasvim nepotrebnog advokata, jer osim mita, šta god da kaže, ni na šta ne utiče. Delo prodaje i stavljanje u promet. Služi kaznu u subotičkom kazmatu uz ubice i migrante. Miloš Matejić, otac 5 maloletne dece, osuđen na 3 godine zbog ličnog uzgoja, 11 biljaka za lečenje. Robuje u Zabeli od 2. avgusta ove godine. Nije pomoglo ni to što ne poznaje predsjednika, ni što je štrajkovao glađu ispred predsjedništva kako bi odložio odlazak u zatvor i mogao da pripremi i koliko toliko obezbedi porodicu za zimu i naredne godine. Saša Petrović, prvi put za 0,9. Da, 0,9 grama. Kaznili su me sa 57.000 dinara. Drugi put za nađenih 0,5 pretresli su mi celu kuću. A za tih pola grama još nisam dobio sudski poziv. Sada se oni prema meni ponašaju kao da sam ja tu neki kriminalac. Pa šta je, ljudi moji, to toliki problem ako ja pušim travu? Neću da im uništim državu. DP, sadio sam kod kuće. Oduzeli su mi 750 grama 2019. godine. Terete me za tih 750 grama suve materije gde je bilo i lišća puno. Nikada nisam trgovao. Iz sela malog sam gde se sve zna. Nikada nisam sadio, kupovao sam oko 25 godina. Sada mi je u toku sudski proces.
NM, dobio sam 3 godine za 50 grama. Prvo krivično delo. Prozvali me dilerom, a ja to koristim za svoju upotrebu jer sam 19 godina branio njihova dupeta na Kosovu. Nagledao se svega, pušim marihuanu da ne bih pio lekove od stresova koje sam tamo doživeo i pušit ću do smrti. LBM, 7 meseci za granu kanabisa sam odležao, nije imalo ni gram, sintež neki. Da, sitniš, izvinjavam se. SA za 0,7 grama trave moram na prisilno odvikavanje od kanabisa, teškim legalnim drogama. Ako ovu obavezu ne uradim, u narednih 6 meseci sledi mi krivični postupak. NS odležao 3 godine, policija podmetnula 400 grama. Osuđen za 37 grama, ne znam kako. Kriv na osnovu sudijskog ubeđenja da je moguće da sam slab donor biološkog materijala, pošto moj DNK nije pronađen na materiji. ZI, dobio sam uslovno 2 godine za 0,2 grama. Išao sam kod sudije pre suđenja, pa mi reče 50.000 dinara u dobrotvorne svrhe za čist dosije. Moj odgovor da sud lepo štiti dosije dilera, jer ako zarađuju na tome, nije im ništa 50.000 za čist dosije, za razliku od mene, kome je to mnogo novca. A da bi stali na put dilerima vutre, treba samo da je legalizuju. Sudnica pobesnela. SB dobio je zatvorsku kaznu od 150 dana u Pančevu zbog 1,2 grama. Ide na odsluženje 20. ovog meseca. DŽ ima moju presudu od 7 meseci zatvora za 20 paketa opojne droge heroin. Čak je postojao svedok optužbe koji je promenio izjavu kasnije. Međutim, do tada keva da mi je sudija, dala bi mi 3 godine. Ako Nataši može pomoći moja presuda, a mislim da možda može da iskoristi moju presudu kao pokazatelj koliko nam je zakon kao lastiš. MM za 0,46 grama trave dali su mi da biram 6 meseci kućnog pritvora ili da platim 150.000 dinara. Nekako sam sakupio i brže bolje platio. SO za 0,2 grama kanabisa dobio sam 4 meseca kućnog pritvora sa nanogicom. Nisu mi dali mogućnost da platim, iako sam ih molio i možda izgubim posao zbog toga. BŽ, ako imaš dobrog advokata ili još bolje da nađeš da platiš ispod ruke, 100% možeš. Ja sam se sudio za EI 0,6 grama skoro 4 godine i nisu hteli da odustanu od godinu dana zatvora jer sam već bio kažnjavan. I jurio sam vezu i svašta nešto i naletim na lika koji je valjao VU i već osuđivan x puta. I čovek mi završi za 5 minuta jer je držao tužioca u šaci. Plaćao mu i ovaj mu dugovao uslugu. Elem, ako imaš ili para ili kome da platiš, možeš šta god hoćeš. Da, dobio sam 4 godine uslova za trunku. AP služi kaznu od septembra. Osuđen je u avgustu ove godine na 4 meseca zatvora zbog opuške iz 2017. koji je bio težak sa sve kartonom, rizlom, duvanom i vutrom čitavih 0,38 grama. Knjaževac, sutkinja Mirjana Pavlović. Zahvaljujemo se na ovoj informaciji. BM, pazi ovo sad. Prvi put 0,54 grama. 30.000, ali 2002. Drugi put za 0,43 grama, 3 godine uslova na 2 godine zatvora. Treći put za 0,16 grama zatvor,
krivično 5 metara. Samo 0,16 grama je nađeno u stanu u glinenoj piksli gde su stajale patrone za penkalo u celofanu presušeno, eto tako. SV, razbijaju se nepravednim kaznama. Bilo 2006. godine, našli mi 0,25 grama i 2 meseca u CZ-u. OR služi kaznu zatvora od septembra, osuđen je ovog leta na 6 meseci za 0,17 grama. JSČ, meni su zbog 0,25 grama bruto sa sve kesicom u kome je bila, koja je teža od onoga što je u njoj bilo, dali kaznu od 150.000 dinara. MR, jedini sam ja za 20 semenki ležao 6 meseci. Posjedovanje, proizvodnja i stavljanje u promet. Na veštačenju je utvrđeno da semenke same za sebe ne mogu da predstavljaju drogu i da ne može da se utvrdi da li uopšte imaju THC, jer to zavisi od samog semena, predela i načina uzgoja. Što znači da nisam posjedovao, proizveo, niti stavio u promet nikakvu drogu. Ipak 6 meseci zatvora. Ovo su samo neki od slučajeva, mnogo je još takvih i to je to od mene. Pre nego što nastavim ljudi sa svedočenjima, Nataša Mrđić i ostali, valjalo bi nešto reći. Statistika kaže da preko 20% zatvorenih u Srbiji osuđeno za posjedovanje osuđeno je za posjedovanje ili uzgoj manje količine kanabisa za ličnu upotrebu bez dela prodaje, a na osnovu sumnje. Neko ko se nikad nije bavio kriminalom bez dela prodaje ili šverca, već samo koristi kanabis za lečenje i opuštanje, nije i ne može da bude kriminalac. Nisu kriminalci ni članovi porodice i prijatelji koji pomažu bolesnima u nabavci leka. Međutim, sve njih, preko pola miliona građana po zvaničnim statistikama, a u stvarnosti duplo više, sadašnji krivični zakon tretira kao kriminalce. Nešto mnogo nije u redu sa ovim zakonom kada korisnici kanabisa predstavljaju najveću obespravljenu i progonjenu manjinu u Srbiji. Samo zamislite da vam je kanabis neophodan za lečenje i da svaki dan morate da razmišljate da li ćete biti uhapšeni jer se lečite onim što vam pomaže. Niko ne treba da živi u strahu, ponajmanje bolesni ljudi. Kada vas uhapse, često gubite posao, napuštate školovanje, cela porodica trpi, posebno kod hapšenja roditelja ili dece. Krivični dosije u slučaju osude praktično garantuje da nećete moći da nađete posao. Iako se niste bavili kriminalom, prinuđeni ste da se okrenete ka kriminalu. Mladi osuđeni za posjedovanje ili lični uzgoj u zatvorima budu obučeni za dalji život u kriminalnom okruženju, postaju deo bandi koje zatvore koriste za obuku i prikupljanje novih regruta budućih dilera i članova grupa kao što je Velja Nevolja. Posledice progona korisnika kanabisa su uništeni životi uhapšenih i njihovih porodica. Sada bih zamolio da se uključi Nataša Brašić, koja će vam ispričati svoju priču i šta je sve doživjela u poslednje 3 godine. I da li neko može da mi kaže ili napiše da li se čujemo? Čujemo se. Pošto ja čujemo se, Nataša. Jel nas čujete? Nataša? Javio da se čuje. Nataša, jel vas čujete? Da, sada da. Izvolite, sada. Izvolite. Hvala puno na reči. I žao mi je što nisam ovde sa vama danas. Jako sam želela da dođem. I zapravo već puno puta sam i odložila da pričam o nekim stvarima koje su vezane za moj postupak. Pa ću danas online izneti
deo, mali deo, da kažem, stvari koje su mi se desile u protekle dve godine. Većini ljudi sam verovatno poznata, ja nisam ni videla lepo ko sve prisustvuje danas toj konferenciji, ali manje više su sve to poznati ljudi koji su manje više upoznati sa mojim slučajem. Samo bih pogrešila je moderator kada je pročitala moje prezime Brašić, ja sam Mitrović, umeđu vremenu sam se venčala. I ovde sam, za one koji ne znaju, danas sa vama zato što sam osuđena na 4,5 godine zatvora jer sam uzgajala 500 stabala kanabisa od kojih su veštaci tokom istrage proizveli nekih 75 kilograma navodno suvih cvetova kanabisa. U pogledu motiva zbog kojih sam posadila tako mnogo biljaka, sasvim je dovoljno pogledati kakve visoke kazne su izrečene ovde prisutnima za proizvodnju kanabisa za ličnu upotrebu i uporediti ih sa mojom kaznom, na primer, da bi se shvatilo da je naš krivični zakonik i koncipiran tako da visina kazne proporcionalno opada sa proizvodnjom svakog dodatnog grama kanabisa. Međutim, ja se danas neću baviti ni krivičnim zakonikom, ni svojim delom, između ostalog jer moj postupak nije pravnosnažno okončan i ja sam trenutno u žalbenom procesu, ali ću govoriti o zakonu o krivičnom postupku i vrlo teškoj povredi mojih krivično-procesnih prava koju sam pretrpela u protekle dve godine samo zato što sam pred sudom ostala dosledna stavu da je hitno i neophodno dekriminalizovati kanabis u Srbiji. Jako je teško jednostavno uperiti prst samo u sudiju Mišića, iako sam lično od njega doživjela najveću torturu tokom postupka i pri tome je svima nama ovde poznat po izricanju drakonskih kazni za dela malog značaja. Međutim, tu je bilo i drugih sudija, čija lica, na primer, ja nikada nisam videla, a koji su bez ikakvog blama potpisivali rešenja sa obrazloženjima koja doslovno vređaju ljudsku inteligenciju i dostojanstvo. I pošto je toga bilo baš dosta, ja ću sada proći kroz neke papire i kroz neke sudske odluke koje se tiču mog predmeta i koje sam, da kažem, sakupila u proteklih dve godine. Tako je podatak od kog moramo da počnemo taj, da mi je 3 dana pred hapšenje neko u toku noći ušao u dvorište i posekao pola biljaka iz bašte. Ja sam uhapšena 3. oktobra 2019. godine u kući koju sam iznajmila na selu da bih u dvorištu gajila kanabis. Policajci u civilu su tog jutra razvalili vrata kuće, uleteli sa pištoljima i zatekli su mene i mog tadašnjeg momka, današnjeg supruga, u spavaćoj sobi. Nalog za pretres nisu imali, iako su dvorište i kuću observirali 2 meseca unazad. Policijskim službenicima sam odmah dala izjavu da se u dvorištu nalazi kanabis, da sam ja posadila i gajila te biljke, da u kući živim sama i da Vuk, moj suprug, nije umešan u to delo. Policija je doslovno ismejala moju izjavu i u roku od 5 minuta naše dramatično hapšenje pretvorilo se bukvalno u romantičnu komediju, gde su se zbijale šale na račun naših rodnih uloga i tako dalje, tokom koje inspektori ipak jesu postavljali nama neka pitanja o delu, ali isključivo mom suprugu, a nikako meni, i pritom se nisu bazirali na moje odgovore koje sam im ja davala na pitanja koje su oni postavljali mom suprugu. Takođe mi nisu dali da uopšte potpišem zapisnik o privremeno oduzetim predmetima, koje moj suprug naravno odbio da potpiše. Kasnije tokom dana sam dala izjavu tužiocu koja nije proizvoljna, već se sastoji od mojih odgovora na njena pitanja. Tužioc mi nije postavila ni jedno pitanje o proizvodnji kanabisa, pitanja su se odnosila isključivo na uzgoj i zato u mojoj izjavi tužioca ništa o proizvodnji kanabisa i ne stoji. Ja sam odgovorila na svako pitanje koje mi je tužioc postavila iskreno i bez oklevanja. I potom sam primljena kod sudije za prethodni postupak koji mi je odredio pritvor zbog opasnosti od ponavljanja dela. Ja moram kratku digresiju o toj čuvenoj tački 3 stava 1 člana 211 Zakona o krivičnom postupku, jer kako sam kasnije videla u pritvoru, taj član zakona ponajmanje služi da drži povratnike tamo, tačku 3 prosto dobiješ kad ne znaju kako drugačije te zadrža unutra. Ja ću još kratko objasniti da mi je sudija za prethodni postupak, to jest ne meni, nego članovima porodice mog supruga, dao dozvole da me posećuju u pritvoru,
a istraga je trajala oko mjesec i po dana, nakon čega mi je dostavljena optužnica koja mi se stavlja na teret da sam radi prozve proizvela 75 kg kanabisa u saizvršelaštvu sa suprugom. Moj predmet je januara 2020. godine dostavljen sudiji Mišiću, koji je rad na mom slučaju otpočeo tako što je zabranio članovima Vukove porodice da me posećuju u pritvoru, pored svih moralnih razloga zbog kojih jeli, nije trebao to da uradi. Tu je bio i veliki praktični razlog. Moja primarna porodica, koju čine ujak i deda, živi u Kruševcu i oni nisu bili u mogućnosti da me prosto posećuju tri puta mesečno, da ne pričam o tome da su pakete sa hranom morali da mi šalju poštom itd. Na prvom suđenju sudija Mišić se pojavio sa, ako se dobro sećam, novinama Politika u ruci, koje je bacio na sto kada mi se prvi put je obratio rečima. Evo baš pišu u Americi kako sportistima daju kanabis, nažalost ovo je Srbija. Na tom suđenju bila je prisutna i publika i čini mi se da tu sada u UNS-u ima nekih ljudi koji su i tamo tada bili, tačnije ima ih sigurno. Tako da i tu među vama ima svedoka da mi je sudija često postavljao pitanja ironično i zlonamerno. Tako je, na primjer, bilo i pitanje, recimo, gde ste se to edukovali o medicinskoj upotrebi kanabisa u srednjoj medicinskoj školi možda i tako dalje. Međutim, u zapisnik uglavnom ulaze, to jest nije uglavnom, nego ulaze samo naši odgovori, to jest odgovori okrivljenog. Tako da tamo stoji samo moj vickasti odgovor da u srednjoj medicinskoj školi nismo imali nikakav predmet koji se tiče kanabisa, ali izostaje sudijino pitanje koje je bilo, kako da kažem, navođenje možda čak na neki odgovor koji nije bio primeren. Ja sam na tom suđenju tražila da mi se pritvor ukine, između ostalog jer u pritvoru ne smem da posjedujem stručnu literaturu o kanabisu. Zakon o izvršenju krivičnih sankcija zabranjuje posjedovanje bilo kakve literature ili omogućavanje bilo kakvih informacija o izvršenju bilo kog krivičnog dela u zavodima za izvršenje sankcija. Tako da ja literaturu tamo nisam mogla da imam, zbog toga sam tražila da mi se pritvor ukine. Moj predlog je odbijen bez objašnjenja. Da bi se dve nedelje kasnije na novom suđenju ispitali svedoci, i to veštak neuropsihijatar, veštak fizički hemičar i dva policajca. Sudija je zbog vanrednog stanja, navodno, proglašenog zbog korone, zabranio javnosti tog dana da prisustvuje suđenju, pa su mnogi ovde prisutni stajali tog dana ispred sudnice u hodniku Palate pravde. A zapravo mi jesu bili potrebni unutra, jer kao što rekao, stručnu literaturu nisam imala, a imala sam brojne primedbe na tvrdnje veštaka fizičkog hemičara. Pošto moje primedbe nisu uvažene, ja ću ih sada izneti da bih pokazala koliko je nestručno i neobjektivno veštačenje kanabisa od strane jedine priznate laboratorije za taj posao u našoj zemlji. Tako će, na primjer, svako ko koristi ulje od kanabisa znati da se procenat THC-a u biljci odnosi na masini udeo THC-a u suvom cvetu biljke. Naš veštak, međutim, tvrdi da se taj procenat odnosi na nekakav ukupan broj kanabinoida i drugih substanci. Nadalje, svako ko gaji kanabis ume da prepozna zrelost kanabisa na osnovu boje, veličine i oblika trihoma. Tu postoje i drugi parametri za određivanje zrelosti kanabisa o kojima ja nisam pričala na sudu, jer naš veštak ne može uopšte da se izjasni o zrelosti kanabisa, on ne poznaje faze cvetanja i za njega je na neki način zrelo ili za ovaj zakon je zrelo sve što ima više od 0,3% THC-a. Na kraju, na moje pitanje, kako su fizički postigli da za 20 dana od 500 stabala kanabisa proizvedu 75 kg suvih cvetova, dobila sam odgovor da veštak nije dužna da mi opisuje proceduru dokaznog postupka proizvodnje kanabisa. I ovdje ću još jednu malu digresiju. Proizvodnja kanabisa, znači, dakle, postoji, očito postoji legalna proizvodnja kanabisa u našoj Srbiji u okviru dokaznog postupka. Moja primedba na taj odgovor jeste da sušenje kanabisa sa curingom ne može trajati kraće od 30 dana i to zna svako ko je još išao bar jednu biljku u životu. Ja moram da kažem da je sudija mogao bar da izgoogla ove informacije pre nego što je moje primedbe odbacio, jer su to opšte poznate i lako proverljive i svima dostupne činjenice. Međutim, njemu i nije bio cilj da utvrdi tačno činjenično stanje, jer je po ispitivanju svedoka odmah zakazao završnu reč, 15 dana kasnije izrekao je presudu kojom je mog supruga oslobodio krivice, a mene je proglasio krivom za proizvodnju 75 kg kanabisa,
namenjenih ličnoj upotrebi i omogućavanju drugim licima i osudio me tom prilikom na 4,5 godine zatvora. Pored velikog broja biljaka, sudija je prilikom odmeravanja kazne kao otežavajuće okolnosti na moje strani uzeo sledeće činjenice. Po jedan, moje izrazito protivljenje zakonskoj regulativi marihuane, čime je suštinski povredio moje pravo na slobodu mišljenja i izražavanja, jer ja samim tim što sam u pritvoru i samim tim što sam okrivljena ili optužena, ne sme mi biti zabranjena, to ne podrazumeva ograničenje slobode mišljenja i izražavanja. Zatim je naveo neprihvatanje odgovornosti za povredu dobra koje se zakonom štiti, što je takođe neistina jer sam ja delo priznala, a sa time i svaku odgovornost za posljedice svog dela. Dalje kaže, ispoljena upornost u izvršenju krivičnog dela za koje se posebno dodatno obrazovala, čime mi je kao otežavajuću okolnost u suštini uzeo to što sam se ja obrazovala, na što opet kažem imam ustavno pravo da se obrazujem i edukujem i to ne može biti otežavajuća okolnost na mojoj strani. I na kraju kaže, davala sam uputstva za gajanje kanabisa na YouTube-u, što je takođe neistina i lako proverljivo i ovde ima puno ljudi koji znaju prosto da ja nikad ni jedan klip ili savet ili nešto slično na svom YouTube kanalu o gajanju nisam davala, čak na početnoj strani mog kanala i piše da svrha kanala nije promocija uživanja kanabisa niti promocija kršenja zakona. A ova presuda je kasnije poništena, pa se ja neću na njoj zadržavati, ali ću rezimirati da sam od hapšenja do presude, znači ukupno 6 meseci, u pritvoru bila zbog opasnosti od ponavljanja dela. Tog dana kada je izrekao presudu, sudija je ukinuo pritvor mom suprugu, a meni je produžio pritvor pod istom osnovu, dodajući mi pritom još jedan osnov, opasnost od bekstva iz člana 211 stav 1.1. U obrazloženju je naveo sledeće. Iz porodične anamneze i drugih iskaza okrivljene proizilazi da su njeni budući prihodi u ovom trenutku neizvesni kao i njeno prebivalište, jer je neprihvatljivo da se vrati da živi u kući u kojoj je gajila, a adresa njene porodične kuće u Kruševcu je samo njeno odranije prijavljeno prebivalište koje je napustila, pa nema podataka gde bi okrivljena mogla da živi. Ovi razlozi istovremeno su i okolnosti koji ukazuju da će okrivljena u kratkom vremenskom periodu ponoviti istovrsno krivično delo radi sredstava za život. Ako ste me dobro razumeli, sudija koji me je istog dana oslobodio od optužbe da sam kanabis proizvodila radi prodaje, istovremeno je drugim rešenjem koji mi je produžio pritvor izrazio stav da smatra da ću ja po izlasku pritvora se baviti prodajom kanabisa. Ja moram kažem da je isti sudija i davao dozvole za posete mojoj porodici, znači on je video te ljude, davao im je dozvole, zna ih, to je ta porodica za koju on u tom rešenju napisao da sam ja napustila i da tamo ne mogu da živim ili šta već. I pri tome da je tužilac bila saglasna sa odbranom da mi se pritvor treba ukinuti. Dakle, sudija Mišić je bukvalno jedina osoba koja je smatrala u tom trenutku da treba da budem u pritvoru i nije mu bio dovoljan osnov koji je već imao za to, već je morao da doda još jedan novi, bukvalno izmišljeni osnov. Branioci i ja smo u žalbama naveli da se i kuće u Kruševcu i stan mog supruga mogu položiti kao jemstvo da se neću dati u bekstvo, pri čemu je apelacionom sudu ukazano da postoje bar dve adrese na kojima mogu biti dostupna sudu. Veće sudija na čelu sa Omerom Hadžiomerovićem odbilo je naše žalbe, navodeći da je prvostepeni sud pravilno zaključio da je nužno i neophodno držati mu u pritvoru zbog ponavljanja dela koje nikada nisam ni počinila i zbog neke navodne opasnosti od bekstva. Inače, kada se pritvor produžava nakon izricanja prvostepene presude, određuje se na vreme, odnosno period, koji ne može trajati duže od visine izrečene kazne. A to u prevodu znači da nakon tih žalbi koje je apelacioni sud odbio, moje žalbe i žalbe branioca, ja narednih 6 meseci nisam imala nikakvu pravnu mogućnost da se ponovo žalim na pritvor. Tako sam se posle godinu dana od hapšenja našla pred malo prepomenutim većem apelacionog suda koje je baš igrom slučaja dobilo moj predmet za odlučivanje o žalbama protiv prvostepene presude.
Presuda je tog dana ukinuta, između ostalog jer policija nije imala nalog za pretres, jer je bilo potrebno na nesumnjiv način utvrditi količinu i stanje opojne droge koja mi je oduzeta. Kada sam upitala sudiju Hadži Omerovića zbog čega mi je pre pola godine odbio žalbu za ukidanje pritvora, odgovor je izbegao novim pitanjem. Pa gde bi živela ako bismo ti danas ukinuli pritvor? Odgovorila sam da želim da živim sa suprugom u njegovom stanu i sudija mi je tog dana zaista i ukinuo pritvor i odredio mi meru zabrane napuštanja stana, ali na adresi porodične kuće u Kruševcu. Po izlasku iz pritvora, branici i ja smo podneli nekoliko molbi da mi se hitno odobri promena adrese izvršenja mere, pre svega jer sam u Kruševcu fizički udaljen od supruga koji zbog posla i drugih obaveza ne može da napusti Beograd. U Kruševcu sam na Nanogici boravila sa svojim dedom, koji ima 80 godina i u početnoj fazi Alzheimerove bolesti. Praktično je nesposoban za život u zajednici, da ne govorim o tome da sam bila prvi i najveći faktor rizika od zaraze koronavirusom svom dedi i koliko je uopšte cela ta situacija bila stresna za njega, obzirom da su meni stalno stizala pisma, pa me zvao poverenik, pa su mi dolazili policijski službenici u kuću. To je za čoveka u 80-im godina sa lošom kliničkom slikom, da kažem, jako, jako stresno. Dodatno na sve to, ja u Kruševcu nisam mogla se viđen sa svojim braniocima fizički, mogla sam da pripremam odbranu samo preko telefona, pošto su oni isto ovde u Beogradu. Nisam mogla da se viđen sa svojim saradnicima, aktivistima i stručnim saradnicima koji sarađuju sa članovima udruženja oko teme kanabisa, koji su takođe pretežno u Beogradu, pa da ne pričamo o tome da je čak i sama zgrada suda u Beogradu i da je bilo meni potpuno nerazumljivo zbog čega me neko tera da putujem 3 sata na suđenje iz Kruševca za Beograd. Svaki put kad treba da dođem na suđenje, ja treba putujem 3 sata. Jer neko, eto, samo nije hteo da mi dozvoli da živim tamo gde sam tražila i trebala i htela. Od 10 molbi koliko smo ih poslali, nisam dobila pismeni odgovor ni na jedno. A moj predmet je umeđu vremenu vraćen sudiji Mišić na ponovno suđenje. Na prvom suđenju koje je odloženo, sudija nam je na naše pitanje o promeni moje adrese odgovorio sa jok i dodao da bez obzira što ima pravo da odlučuje o promeni moje adrese, nije njegova dužnost da to radi, kazao je i da ne znači je to dužnost, kao i, citirat ću, da su ovi sa apelacije hteli da živite zajedno, oni bi vam to i dozvolili. Umeđu vremenu, apelacioni sud je takođe odbio moju žalbu na produžetak mere zabrane napuštanja stana u kojoj sam tražila promjenu adrese, navodeći sledeće. Nesporno je da okrivljena mora boraviti u Kruševcu jer na navedenoj adresi ima prijavljeno prebivalište, dok će o izmeni iste odlučiti nadležni organ kada se za to steknu uslovi. Ovo rešenje potpisao je izvesni Zoran Savić, a inače jedini uslov koji sam mogla ispuniti da bih živela sa svojim nevenčanim suprugom bio je taj da se venčam, jel? Pa se može reći da me je sud na neki način bukvalno uslovio da se udam. Januara ove godine na novom suđenju ja sam nagovestila sudiji Mišiću da ćemo se Vuk i ja venčati i istakla da odbranu neću iznositi dok mi se ne budu omogućili uslovi za pripremu odbrane, kao i da ću tražiti izuzeće sudije Mišića ukoliko nastavi da mi neosnovano ograničava i uskraćuje krivično procesna prava. Sudija je tada prekinuo suđenje i tražio je svoje izuzeće u moje ime, a da mi pritom nije omogućio da se izjasnim o svim razlozima i okolnostima zbog kojih sumnjam u njegovu nepristrasnost. Ovaj zahtev za izuzeće je naravno odbijen u roku od 2 dana, jer u njemu i ne piše ništa drugo osim da ja navodno zahtevam izuzeće. Po venčanju ponovo je upućena molba sudiji Mišiću, koji je ovog puta usvojio naše molbe i poslao mi je saglasnost da dođem u Beograd i zatražim u nadležnoj opštini promenu adresa prebivališta u ličnoj karti. Dakle, ova saglasnost nije podrazumevala i moje preseljenje, već samo promenu podataka u ličnoj karti. Međutim, dok mi je saglasnost dostavljena, ja sam se razbolila od korone. Branioci jasno tada još jednom milioniti put uputili molbu sudiji Mišiću da mi najhitnije dozvoli da se preselim kod supruga jer sam COVID pozitivna i ugrožavam život svog dede, na što mi je odgovorio time što je povukao saglasnost koju mi je prethodno dao. Kada sam u poizleđenju ponovo uputila molbu za saglasnost za promenu adrese prebivališta sa negativnim PCR testom, odgovorio mi je da mu je za izdavanje saglasnosti potrebno stručno mišljenje epidemiologa o tome da li je po moje zdravlje i okolinu bezbedno da se slobodno krećem nakon preležane korone.
Nekoliko dana nakon što sam mu poslala traženo mišljenje epidemiologa, tačnije 15. maja ove godine, ja sam na glavnom pretresu počela da plačem, jer tokom 8 meseci sudija je svakako bio u mogućnosti da mi dozvoli da se preselim kod supruga i za to mu nije bio potreban ni moj venčani list, ni mišljenje epidemiologa, a nije to uradio i očigledno je namjerno prolongirao moj boravak u Kruševcu. Sudija mi je tog dana dozvolio da se preselim kod supruga uz neizostavni komentar da moje plakanje nije bilo od uticaja na njegovu odluku, što će biti važno za minut. Jer za 8 mjeseci koliko sam bila u Kruševcu, dva puta mi je bila potrebna hitna medicinska pomoć zbog stomačnih problema. Prvi put nisam znala šta mi se desilo, mislila sam da sam samo pojela nešto kvarno. Drugi put sam po savjetu doktorki iz hitne pomoći uradila test na helikobakteriju koji je bio pozitivan i navodni uzrok mojih tegoba. Otpočela sam antibiotsku terapiju, dobila koronu i to se sve nekako pomešalo i ja sam mislila da ću biti u redu kad budem ispila antibiotike kad korona prođe. I zaista mi je bilo dobro do 10. juna, kada se na suđenju nisam pojavila jer sam treći put završila u hitnoj pomoći zbog stomačnih tegoba. To je bilo nekih mjesec dana nakon što sam se preselila kod supruga i moj suprug se na tom suđenju pojavio sa papirom iz hitne pomoći, objasnivši sudiji da nisam mogla da dođem jer sam zadržana u bolnici da primim infuziju. Sudija Mišić mi je tada ukinuo meru zabrane napuštanja stana, izrekao mi je meru pritvora, navodeći u rešenju da sam drska i manipulativna, da se ponašam histrionično i da sam u hitnu pomoć otišla da bih izbjegla da dođem na suđenje. Strašno. Drugim rečima, drugim stavom tog rešenja, sudija je čak raspisao poternicu za mnom i opet mi je stavio onaj osnov opasnost od bekstva. Znači, raspisao je poternicu za mnom i iako sam se ja u hitnoj pomoći zadržala oko sat vremena, kako piše i u izveštaju, nakon čega sam otišla pravo kući koja je na 2 minuta od bolnice, to se sve moglo proveriti sa poverenikom. Ovo rešenje je zapravo tek nastavilo svoju kulminaciju tokom narednih 30 dana, jer je u pouci pisalo da žalba ne zadržava izvršenje rešenja, a ja sam sedela kući na nanogici i čekala da policija svakog trenutka dođe i da me odvede u centralni zatvor, što se iz dana u dan nije dešavalo. Posle punih mjesec dana iščekivanja policije, apelacioni sud jeste ukinuo sporno rešenje, ali ja sam posle ovog dešavanja ostala potpuno devastirana, ne znajući više kako da se obraćam i komuniciram sa sudijom Mišićem. Očito se i njemu žurilo da završimo sa svime, jer je na novom suđenju u avgustu zakazao završnu reč, a nakon par dana izrekao je i presudu kojom je oglasio krivima mog supruga i mene da smo u saizvršilaštvu proizveli 75 kg kanabisa sa namerom da ga prodamo i oboje smo osuđeni na po 4,5 godine zatvora. Inače, tokom ponovljenog krivičnog postupaka nije izveden ni jedan jedini novi dokaz. Istakla bih i da je sudija tu novu presudu ekspedovao u rekordnom roku od 9 dana. Za prvu presudu mu je recimo trebalo 3 mjeseca da je ekspeduje. Ja sam to vrijeme provela u pritvoru čekajući da on to uradi. Sa izvršilaštvo i krivicu mog supruga sudija je dokazao činjenicom da smo vezu krunisali brakom. Ja sam se danas zapravo prvi put i usudila da sve ovo javno iznesem i mnoge detalje sam namjerno propustila da kažem, jer se već nekako previše osjećam kao tužibaba. Jako mi je neprijatno da pričam o svemu ovome, tu ima puno intimnih i ličnih i emotivnih i zdravstvenih detalja o kojima nije tako lako pričati. Pošto sam, kako da kažem, malo kasno i saznala za ovu konferenciju, ja sam to ovako brzinski napisala. Zapravo sa nekom idejom da će neka šira stručna javnost, ako dođe do ovih mojih reči, morati da se zapita o legalnosti postupanja sudije Mišića i drugih u mom predmetu. Sudija Mišić ne bi mogao sam da donosi odluke i da odlučuje, to jest i da sprovodi, da donosi odluke da ih sprovodi, a da nije imao, kako bih rekla, potporu i podršku drugih organa i drugih sudija koji su tim nekim rešenjima, te o produžetku pritvora, te o određivanju, te o, ne znam, mera zabrane, te krivično veće. Znači, svi oni imaju, ja imam čitavu topku papira ovde
Svi oni imaju neke, kako da kažem, insinuacije, a to kao što rekao, sudija Zoran Savić mi je doslovno napisao da bih živela kod supruga, moram da se udam, a onda je sudija Mišić to iskoristio da bi rekao, eto, oni se drže zajedno, venčali su se, što znači da su saizvršioci. Iskreno je mnogo strašno i jezivo, ja sam godinu dana provela u pritvoru, trebalo je da provedem realno nekih 6 meseci, znači tih drugih 6 meseci kad ja nisam imala pravo i mogućnost da se žalim na pritvor, to je bilo vreme koje ja praktično nisam trebala da provedem u pritvoru. Dalje od tih 10 meseci koliko sam provela na Nanogici, ja sam 8 meseci bila u Kruševcu, znači ja sam se 8 meseci borila da ostvarim neko svoje pravo da ne živim tamo gde ne treba da živim, nego da me puste da živim tamo gde treba da živim, jer sam svakako na Nanogici i svako ko misli da je Nanogica neki lakši oblik izdržavanja kazne, zapravo nije. To ste možda svi negde iskusili sa ovim karantinom i sa COVID-om u poslednjih 2 godine. Međutim, ja sam toliko silnu energiju potrošila da bih se izborila za ta svoja neka najosnovnija prava. Znači, kao što rekao, ovdje ima detalja koje nisam pominjala, kao što je recimo sudija Mišić mi nije dao dozvolu da idem kod stomatologa. Pritom sam slomila zub u zatvoru i on je to video. On je mene posetio u zatvoru. Posetio me je da bi mi rekao u vezi one molbe koju ste pisali, jedno će biti, a drugo neće biti. Ja ga pitam, sudija, šta to tačno znači? Mislim, on je došao, to mi je rekao ispred komandira, došao u pritvor to da mi kaže. Naravno, sve to u nekoj funkciji sudije za obilaske pritvorenih lica i tako dalje. Kažem, sudija, šta to tačno znači? Nisam vas razumela, nisam vam ništa ni pisala, pisala sam jednom neku molbu, nešto. Ali tad je bila aktualna baš ta prva presuda koju je on izrekao. Međutim, on mi je na to opet odgovorio, pa sami razmislite, setite se šta ste pisali, jedno će biti, drugo neće biti. I tako, bilo je puno nekih raznih neformalnih obraćanja, navođenja mene na određeni iskaz, kako da kažem, krivotvorenja zapisnika čak na neki način. I uopšte sva nepravda koju sam doživala za ove 2 godine, ja nemam ni pravnu, ni finansijsku moć da, kako da kažem, da zaštitim sebe i potencijalno druge, da se u budućnosti ne bi dešavale ove vrste krivičnih dela. Ovde pričamo o nekom drugom krivičnom delu, to je zloupotreba sudijske funkcije, to jest zloupotreba službenog položaja od strane sudije, jel tako? Ja prosto nemam načina da se izborim sa tim i moja borba je neka druga borba. Ja se borim za dekriminalizaciju kanabisa, ne borim se protiv lošeg pravosuđa, ali mislim da bi svakako neko trebao da se hitno pozabavi tom temom i da reši to stanje unutra, jer se oni tako dobacuju sa rešenjima, prave se nemi, znači često redovno će vam se desiti da pošaljete upit neki ili molbu ili nešto sudu i da vam prosto nikad niko ne odgovori, da prosto se svi prave kao da nisu ni dužni da vam odgovore bilo šta, da vas upute bilo šta, da vam objasne bilo šta i tako dalje. Evo, recimo, još jedan primjer ću navesti koji nisam, znači bilo je tu toliko stvari da ja to za par dana koliko sam pisao ovo nisam uspela da sve obuhvatim. Bila je situacija kada mi je sudija dozvolio da se priselim kod supruga, trebao je da mi izda posebnu dozvolu da odem u MUP, da promenim podatke u ličnoj karti. Moja lična karta je od trenutka venčanja narednih pola godine ostala sa nepromenjenim podacima iz razloga što mi sudija nije dao dozvolu da odem da to uradim. A onda me je na suđenju pitao zbog čega podaci u mojoj ličnoj karti nisu menjani i tako dalje i tako dalje. Tako da ja sam ovim svojim nekim jadikovanjem, manje više da kažem, htela da skrenem pažnju na to šta se stvarno dešava, to su stvarne imena, to su stvarni ljudi. Ja kažem, meni su za pojedina rešenja koje su mi stizala, ja prosto nisam mogla da verujem da je neko smeo imenom i prezimenom da se potpiše na pojedina obrazloženja. Tako da, ne znam, obzirom na ovo što se sada dešava sa Koluvijom, sa Vučićem, sa Vulinom, ne znam šta će biti, zato što oni pričaju jedno, rade drugo. Mi to iskustvo imamo još od 2015. Oni nama su govorili, bit će, bit će, bit će. Ne dešava se ništa.
moja odbrana u ovom predmetu je krajnja nužda. Ja se pozivam na krajnju nuždu iz razloga što čovjek koji kome je kanabis neophodan nije zaslužio da ide da ga juri po gradu, da ga kupuje od dilera, da ga transportuje preko granice i ne znam ni ja šta da bi dobio kvalitetni cvetove kanabisa. Kriminalizacija uzgoja i proizvodnje kanabisa u smislu količina za ličnu upotrebu je zločin koji je van svake pameti i koji nema smisla i zbog toga ja smatram, to jest ne smatram, nego se branim institutom krajnje nužde na pred sudom, pa vidjet ćemo šta će sad reći apelacija. Ja kao što rekao sam još uvijek u žalbenom procesu i još uvijek očekujem i nadam se da će se nešto promeniti, pa vidjet ćemo. Ja sad ovdje nemam, ne čujem nikog i ne vidim ništa. Jel se čujemo? E, čujem te, Simić. Ajde za kraj, samo bi da razjasniš još jedno što očigledno možda nije jasno. Prvo, tebi je, vama je sud napravo naložio da se venčate. Tvoj suprug nije bio osuđen u prvostepenom, to jest oslobođen u prvostepenom postupku, ali ga je sudija osudio sad na 4,5 godine kao i tebe zato što ste se venčali. Je li to tako? Tako je. To sam sve ispričala sad. Ja ne znam koliko to sam je... da se izrazim dovoljno stručno da može da me razume onaj ko treba da me razume, mislim na stručnu javnost. A opet sam se trudila da to bude razumljivo i svima vama, ali upravo tako. Znači, meni je apelacioni sud dao sugestiju, odnosno dao savjet, to jest uputio me da se venčam, da promenim prezime, da bih stvorila uslov za promjenu podataka u ličnoj karti. Jeli? A onda je sudija Mišić na Višem sudu uzeo to moje venčanje kao činjenicu koja dokazuje sa izvršilaštva između supruga i mene. I to je zapravo bio jedina promjena u tom, pošto nisu izvođeni nikakvi dokazi, samo je bilo to da se venčali, dovoljan razlog da ga on osudi. Da. Fantastično. Jedini novi dokaz u postupku je u stvari naš venčan list. Mislim, ta reći, hvala Nataša, zamolio bi te da ostaneš i dalje jer će vjerojatno biti nekih pitanja možda za tebe, pa samo ostani sa nama pristojan. Sad bih zamolio Dragoljuba Mrđića da on ispriča svoj slučaj, pošto njega upravo čeka odlazak u zatvor na 3 godine i 2 mjeseca, jer je sebi sadio 2 biljke kanabisa za lečenje epilepsije. Zamolio bih i advokaticu Draganu Adžić da dođe ovdje i da pomogne u objašnjenju slučaja Dragoljuba Mrđića. Ja sam Dragoljub. Znači, ja sam Dragoljub, pa dobro. Ja ću pročitati moj zahtjev za pomilovanje gospodinu predsjedniku Aleksandru Vučiću. Gospodine predsjedniče, razmišljao sam... Gospodine predsjedniče, razmišljao sam da li da ovo moje pisanje nazovem molbom ili zahtevom. Odlučio sam da to bude zahtev za pomilovanje, zato što nisam kriv za delo koje mi se stavlja na teret. Moja krivica je zato što sam uzimao zabranjeni lek u svom domu na osnovu tumačenja zakona gospodine sudija Mišića. Gdje je tu moja krivica? Ne znam zbog čega sam osuđen, a vi, kako sami kažete, kanabis nije ništa i da je legalan u Njemačkoj i okruženju. Korisnim biljku za koju SZO kaže da je to lek. Od ministarstva zdravlja sam tražio dozvolu za uzgajanje leka i odgovor nisam dobio do dan danas.
Zbog redovnih epi napada otišao sam u invalidsku penziju pre 30 godina. Kanabis je jedini lek koji završava moje epi napade, zaustavlja moje epi napade. Ja živim sa ženom, ozbiljno bolesnom, porodični penzioner svoje 20. godine. Sa dijagnozom F250 moja supruga ne može izdržati jedan dan sama, a ne 3 godine i 2 meseca. Ona je apsolutno sama, bez igde ikog, ima samo mene. Ovom osudom sudije Mišića ona je osuđena na smrt. Gospodine predsjedniče, da li se ja razlikam od Krolija? Meni je nađeno 88 grama leka, što je neuporedivo manje od nekoliko tona iz Jovanjice. Gospodine predsjedniče, izađite u susret i pomilujte Sanju i mene. To je to. E sad, što se tiče... O, to je Dragana, da. Mog procesa, to je bio cirkus jednostavno. U jednom momentu meni je potureno 300 nešto grama otpada koji se nam baci u smeće, a policija je to stavila kao opijat, kako su rekli, opojna droga, a to je u pitanju korenje, lišće i granje kanabisa. Meni je nepotrebna potpuno za pravljenje leka. Kad smo tražili Dragana i ja, advokatica, dokaze o tome nisu doneli nikada. 5 puta je suđenje odlagano jer nisu doneli zakon, nisu doneli dokaz. 6. put je došao stručnjak iz SUP-a i rekao doslovce da je moja namjera bila da pravim hašiš od granja, lišća i korenja. To je konstatacija stručnjaka iz SUP-a. Sudija Mišić to nije uvažio, kao što nije ni uvažio više naših molbi da se donese uvid na činjenice, da vidimo dokaze, ništa nije uvažio Mišić. Apsolutno ništa. Pitanje, ja bih sad zamolio Draganu Adžić, advokaticu, da razjasni neke stvari. Dakle, i vi Dragana i sudija Bojan Mišić je tokom sve 3 godine zahtevao da se pokaže ponovo i veštači predmet dela, zapravo zaplenjen kanabis koji je Dragoljub Mrđić sebi uzgajao za lek. I koliko smo pratili ceo proces, nijednom tužilaštvo nije donelo dokaz, to jest donelo kanabis, iz čega se jasno moglo zaključiti da kanabis u slučaju Dragoljuba Mrđića, koji je zaplenjen, zapravo ne postoji. I to nije bio samo slučaj kod njega, to je slučaj i kod mnogih drugih. E sad, jedno je pitanje, vi tražite da se iznese, da se pokaže kanabis, da se iznese predmet dela, to traži i sudija i na kraju se od toga ne odustaje. Kako to tumačite i kako se to pravosudno, znači, šta to znači u suštini za pravosudni proces ako ne postoji kanabis koji je Dragoljub Mrđić uzgajao? Pa to znači da je Dragoljubova presuda nije na zakonu zasnovana. Eto, to znači, ja obrazložit ću ukratko. Ja sam, dobar dan svima, advokat Dragana Vukićević-Adžić, branilac ovde Dragoljuba Mrđića, Miloša Matejića i još nekih tu lica, ljudi. Dakle, tokom čitavog postupka kod Dragoljuba je sledeća situacija bila. Kod njega je bilo izuzetno važno, odnosno količina kanabisa u njegovom slučaju je bila bitna kvalifikatorna okolnost. Dakle, bilo je krucijalno važno da se ustanovi jer smo imali preliminarno u samom početku, na početku postupka, idući linijom manjeg otpora, ja sam Dragoljubu objasnila da je možda suvislo da idemo na neku blažu kvalifikaciju pa da se eventualno završi nekom uslovnom osudom, znajući njegovo i njegove porodice teško zdravstveno stanje. Dakle, šta se čekalo tih prvih meseci? Čekalo se veštačenje. Od tog veštačenja, pre svega količine, jel tako, kvantiteta, bi zavisila dalja kvalifikacija, da li bi se radilo o stavu 1 ili o eventualno delu iz člana 246a, koje bi moglo rezultirati i nekom blažom presudom od presude na 3 godine zatvora. Dakle, kod njega je
suštinski bila važna količina. Od prvog dana to veštačenje nije urađeno kako treba. Veštačenje inače radi Nacionalni centar za ta fizičko-tehnička veštačenje, NKTC, koji je deo MUP-a. Dakle, ta stvar sama po sebi nije normalna, nije prirodna, nije normalno da veštačenje radi podnosilac krivične prijave. Jer je MUP u ovom slučaju, svim ovim slučajevima, podnosilac prijave. Pa ne može lice, organ koji podnosi prijavu da veštači predmet izvršenja. Osnovni problem to imamo, to je problem objektivnosti, problem pristrasnosti. Od prvog dana iz tog razloga smo tražili kao odbrana i zahtevali da neko ko nije podnosilac prijave izveštači taj kanabis. Pre svega u pogledu težine, od nje nam je zavisila kvalifikacija, a zatim i u pogledu kvaliteta, odnosno masenog udela THC-a. Šta se dogodilo? Sudija Mišić jeste pokušavao, ja ne mogu da kažem da ne, o tome postoji traga u predmetu, on je onako to jedno dve ili tri godine pokušavao, međutim on do kraja nije uspeo u tome. Meni je neshvatljivo, ja sam to rekla u završnoj reči, da je sramota i stid da se policija ogloši o naredbu sudije Višeg suda. Meni kao sudiji Višeg suda to zaista ne bi moglo da se desi, ja bih bez obzira na njegovu krivicu ili ne isterala pitanje gde je kanabis, gde je predmet izvršenja. Gde se on, mi do kraja postupka, evo ga završen je, pravnosnažno je okončan, mi smo sve redovne pravne lekove upotrebili, mi do kraja nismo okom videli taj kanabis. Sudija je tražio, dve ili tri godine je to radio, otprilike na svakom pretresu, mi niti smo saznali gde se on nalazi, niti smo ga videli, niti je sud dobio odgovor od policije gde se to, neophodno je bilo da se taj kanabis pojavi. Zašto? Pre svega da se dobro i nepristrasno izveštači. Da vidimo da li se radi o 88 grama, koliko odbrana i danas tvrdi da je bilo u pitanju, 88 grama cvetova, koji jesu referentni delovi biljke, jer imaju više od 0,3 masenog udela, pa prema našem zakonu, koliko god bio loš, to jeste krivično delo, ali se radilo o 88 grama. Nekim neobičnim veštačenjem, neobičnim merenjima, neobičnih nekih veštaka, mi smo došli do nekih preko 300 i ta je okolnost bila opredeljujuća da njegove radnje budu kvalifikovane kao proizvodnja. Dalje, sudija se u presudi uglavnom poziva na stav Vrhovnog kasacionog suda o tome da se odsečena biljka, koja nije vezana, valjda smatram, koja nije u zemlji više, ne može smatrati uzgojem, što je bila jedna od teza odbrane, da bi ovde eventualno moglo da se radi o uzgoju dve biljke u spavaćoj sobi okrivljenog. Međutim, sud se poziva na stav iz 2013. Vrhovnog kasacionog suda koji kaže, pričamo o stavu, da se onog momenta kada je biljka odsečena, valjda odsečena, odvojena od tla ili saksije, to više ne smatra uzgojem, već proizvodnjom. Tako da je da smo mi bez jednog istinskog i stručnog veštačenja i bez da smo ikada, da je sud ikada video taj predmet izvršenja, ja ponavljam da se radi o 300 grama, šta to dalje znači? Pa to je predmet, to nije 4 tone. To je 300 grama, to je težina jedne čokolade, dakle to je podobno i lagano da bude doneto u sudnicu. Ne postoji ni jedan razlog da 300 grama kanabis, jer da je bilo doneto u sudnicu, napravila bi se jasna razlika, sud bi morao da vidi razliku između 88 grama cvasti u staklenoj tegli, na koje je bio usmeren njegov umišljaj, njemu je samo to trebalo da spravi to svoje ulje, i nekih 200 grama smeća iz jedne kese za smeće, a to znači neki grančica, granja, lišća, semenki i lišća, kivija, muškatli, mandarina i svega ostalog što je bilo na toj terasi. Znači, jedini način da dođemo do tačne količine koja bi nas možda, sigurna sam, dovela i do neke blaže kvalifikacije, bila je da se sve ponovo meri, da se odvoji žito od kukolja, da vidimo šta je tu sa više od 0,3, šta je manje.
Upravo smo nakaradnim veštačenjem došli do ovoga što smo, ja sam zaista zapanjena, malo pre čuli, o 75 kilograma, to sam sad prvi put čula, od koliko 500 stabljika, što bi značilo 6,5 kilograma po jednoj biljci, ako sam ja to dobro izračunala. Pa ljudi, to je zaista nemoguće. Zato ne treba da budete ni advokat, ni botaničar, to prosto životno nije moguće. To su veštačenja. Metod je se uglavnom u 99% sve semi-kvantitativna analiza, samo ime kaže semi, polu-kvantitativna. Ona je, kako je to rekla farmaceut, inače ovaj dugogodišnji toksikolog i stručni savjetnik naš, ona je neprecizna. Ona nije netačna, ona je samo neprecizna. Ona ima toliku varijaciju, ta semi-kvantitativna metoda, da čak tamo gde je blizu granice sa 0,3 može da pokaže više. Što bi dalje značilo da bi tom metodom mogao neko da odgovara kao da je držao opojni kanabis, a nije. Neko bi naravno mogao da bude njome i amnestiran i pomilovan, ali to nije dobro, ona nije precizna. Zlatni standard ovde je gasna hromatografija sa masenom spektrometrijom, ona je skupa, za nju je potrebno i neko obučeno osoblje, potreban je 100% uzorak na osnovu koga se radi ta analiza, to je prosto skupo i to se ne radi ili se vrlo retko radi. Traljavom analizom, nepouzdanom, koju pritom radi podnosilac krivične prijave sa nestankom predmeta izvršenja, rezultat je, dakle, ovo što imamo u Dragoljubovom slučaju. Mi smo došli ovde do kraja tog postupka, do pravnosnažnosti, nažalost, Vrhovni kasacioni sud je to vrlo olako, i sada to rade sa svim zahtevima, vanrednim pravnim lekovima, zahtevima za zaštitu zakonitosti, prosto ih odbacuju, navodeći da nije tačno ukazano koji je član zakona povređen u njegovu korist. To nije tačno. Mnogi slučaj, pre svega, je povređen član ZKP-a koji kaže da će se predmet izvršenja čuvati do pravnosnažnog okončanja postupka. Zašto? Pa zbog ovoga. Pa da bi na ovoliko primedbi na veštačenje uradili eventualno još jedno veštačenje. Da ne kažem da je ovde bilo primedbi i na količinu, da je vlažan kanabis meren koji je pokazao znatno veću težinu, pa time i drugačiju kvalifikaciju. Dakle, sa takvim stavom suda i sa jednom ležernošću suda koji do kraja nije, mi nismo došli do odgovora gde se nalazi njegovih 300, 200 ili 88 grama kanabisa. Što mi kaže na toj sudi? Ništa. Ništa. Kako ništa? Ništa. Postoji trag u predmetu na svakom, nekoliko puta sam za svaki slučaj to radila, naravno i u pisanoj formi, u formi predlaganja, znači novo veštačenje, predlagala da sud i svi mi izvršimo okom uvid u taj predmet, jer bi se tu direktno, opet ponavljam, videla razlika između tih nekih cvetova i nekog tamo smeća u crnoj kesi za smeće. Smatram, jer sam imala takve stvari u praksi, ne doduše zaista ne ovom predmetu, donošenje drugih, nekih drugih kanabisa, bojim se da to ovde nisu mogli da urade, jer je sve bilo fotografisano. Sve je bilo, pa tako i te kese sa nekim granjem i šibljem. Pa evo, bilo onda možda potrebno naći baš u toj formi, pa doneti pred sud, to je komplikovalo situaciju. Predmet je proces, postupak je završen tako da mi do danas to nismo ni videli, niti. Drugim rečima, sem policije, tu noć ulaska u njegovu kuću, nikada više niko to nije ni video. Samo jedno još, može li samo još jedno pitanje da razjasnimo? Dakle, osim što je nestao predmet dela i nestale su i pare koje su zaplenjene, zapravo novac, penzija Dragoljubova mu je bila oteta, uzeta i onda je posle nije mu vraćena, je li tako? I ne samo to, hteo sam te pitam još nešto. Dakle, policijska laboratorija vrši veštačenja. Policija izvodi dokaze protiv njega i policijski veštak svedoči, koliko sam ja shvatio, a kada advokati izvedu veštaka,
da svedoči. Njegovo mišljenje se zapravo ne uzima, iako smo ovde imali primer veštaka policijskog koji je tvrdio da se od stabljike Mrđić pravi hašiš, što je potpuni nonsens i što je veštak koga si ti izvela pobila, je li tako? Da, naravno, ovo su stvari visoko stručne, o čemu ni mi, ni tužioci, ni sudije nemamo znanja dovoljno. Ovde je stručni saradnik i savjetnik bila žena, dugogodišnji toksikolog, dakle farmaceut i toksikolog, koja je otprilike demantovala ovakav nalaz i objasnila malo podrobnije, a koliko da mi laici to shvatimo, je li tako, pre svega o referentnim delovima biljke, o tome da se neadekvatnim merenjem biljaka više struko podiže količina, a od te količine zavisi kvalifikacija, da li zavisi nečijih 3 ili 4 godine života, i to je ona vrlo stručno objasnila. Sud se osvrnuo na njeno svedočenje kao na vrlo poučno, onako zanimljivo i edukativno, ali se na tome se i završilo. Tako da mi, eto, do kraja predmet nismo dobili. Ove kasnije instance otprilike prepisuju one prethodne. I napomenula bih, mada se sud se poziva na stav kasacionog suda o tome da odsečena biljka se ne može smatrati uzgojenom, već nekom proizvodnjom, stav Vrhovnog suda nije formalni izvor prava. To važi i za banke, što ovih dana gledamo. Nisam parničar, ali potpuno je isto. Dakle, stav Vrhovnog, pa čak i da postoji takav stav kasacionog suda, moguće i da postoji, on je potpuno nesuviso, potpuno. To znači da je biljka u saksi biljka u uzgoju, a ako bi ocekli što se njemu dogodilo, da je čovek u jednom momentu morao oceći i spakovati u neku teglicu, onda je to proizvodnja. Čak i da takav stav postoji, on nije izvor prava i ne obavezuje sud. E sad, pretpostavljam, nikad nisam bila sudija, da tu idu kalkulacije, upodobit ću se Vrhovnom sudu da mi se ne ukida presuda, da mi se ne piše ukinuta presuda i tako dalje. Koji su razlozi, ne znam, ali stav kasacionog suda nije obavezujući izvor prava. A obaveza je suda, sem naravno da postupa po zakonu, svaki sud uvek mora i da formira pravo. To je ljudska obaveza, pre svega suda. Da formira pravo jer je život uvek ispred zakona. Život se razvija brže i nameće nam pitanja koja zakon nikada ni u jednom ni u najsavršenijem društvu ne može da prati. Zato sud, sudija od dostojanstva, digniteta, dobar čovek, da bi bio dobar sudija mora da bude i dobar čovek, dakle on mora i da stvara pravo. U njegovom slučaju je bilo jako puno prostora da se njegove radnje kvalifikuju kao ono što jesu, to je eventualno uzgoj psihoaktivne konoplje. Ja se sad ne bih ponavljala, dakle sad pričamo samo, ja mogu da vam pričam o sudskom postupku, a svakako da je čitav set zakona koji se odnosi na kanabis i na krivično-pravnu odgovornost loš. On je prosto loš, ali to je... I to je otprilike nešto što onako pilatovski rade naše sudije. Obično u obrazloženju presude kažu da je sve, da malte ne saosećaju, misle isto kao mi, ali prosto zakon im vezuje ruke, pa da se obratimo na neku drugu adresu. Bojim se da nije tako, ali je to... Evo. Svakako nije tako, odgovornost je lična i odgovornost uvek je njihova. Naravno, sad bih, pošto nam vreme polako ističe... Da. Situacija je mnogo... Da, možeš najbolje ovdje. Ja sam Mladen Nikolić, po zanimanju sam hemičar i jedan sam od onih koji su pisali zakon o PKS-u i preko 10 godina sam izdavao dozvole za promet i proizvodnju PKS-a, tako da sa stručne strane, prvo, mnogo je gora situacija nego što vi kažete, a sada ću objasniti zašto. UKP je nasilno doneo promene pravilnika, znači da pojasnim, Srbija je jedina zemlja na svetu gde se pod opojnom drogom kanabis računa nadzemni deo biljke. Svuda u svetu, takođe i UNODC, samo neekstrahovani cvet i hašiš su opojna droga. Zašto je to urađeno? Da bi veštački
da bi dobili činove, da bi se predstavili uspešnijim, 50 puta su povećali količinu zaplenjene droge na taj način. Umesto 20 grama cveta sa biljke, on prijavljuje da je zaplenio 4 kilograma. Znači, odjedanput oni cijele plantaže zaplenjuju. Znači, mi smo jedina zemlja na svetu gde se ceo nadzemni deo biljke kanabis računa kao opojna droga. Kada je to nasilno pretnjama donet taj propis, pretnjama, napominjem, UKP pretnjama je doneo, takođe, sledeću stvar su radili. Niko više u Srbiji ne može ni za kakav kanabis da bude osuđen na kaznu. A pojasniću, ako je ceo nadzemni deo biljke kanabis, opojna droga, mora da se ceo nadzemni deo stabljika, voda u biljci, list, cvet, samelju i uzme od toga uzorak. Pošto su 50 puta digli količinu, ne postoji biljka, kanabis, koja ima preko 0,3% THC-a. Čak i ona biljka čiji cvet ima 20% THC-a, ta biljka nema preko 0,3%. Izvolite. Koliko posto ima u makovnjači? To je sada drugi deo, što ću nešto da takođe kažem. Mak je zabranjen? Ne, upravo zato što imamo stav. Sad ću ovako objasniti. Znači, upravo da biste shvatili, ako ne postoji biljka, jer zakon, nigde u zakonu, to je takođe nakaradno tumačenje UKP-a. Zakon ne kaže ono što ima preko 0,3% je opojna droga. Zakon kaže zabranjeno je gajiti biljke koje mogu dati preko 0,3. To znači, nije granica kažnjivosti 0,3, nego biljka koja može dati preko 0,3. U ovom slučaju, ja kažem, zbog toga da bi se predstavili uspešnijim, lažno statistički kao i za druge stvari, napravili su da ne postoji biljka koja ima preko 0,3. Ja javno prozivam UKP, takozvani NKTC, deo UKP-a, za lažna veštačenja, svesno na štetu građana, pozivam ih na TV duel, na bilo šta, gde bi jednostavno dokazali, jer oni se pozivaju na evropsku praksu, kaže tako u Evropi rade. U Evropi je opojna droga samo cvet. Znači, da se razumemo, zaplenjene dve biljke, ok, kad se osuši 40 grama, nesporno za ličnu upotrebu, novčana kazna. Ne. Miloš Matejić, na primjer, s kojim sam štrajkovao ispred predsjedništva glađu, moleći da nas predsjednik primi, je osuđen za 10 kilograma, 5 biljaka, a tu nema ni 100 grama cveta. Znači, prozivam UKP zvanično za svesno lažno veštačenje i nameštanje dokaza u svim procesima vezanim za kanabis. Svesno lažno nameštanje dokaza, to je teško, ekstremno teško krivično delo i prozivam ih. Neka ukrste argumente, znači bilo gde, bilo kada, bilo koga neka dovedu. Znači, hvala. Nije u pitanju hvala, da vi kažete cvet, pa ovo ono, ne. Zakon kaže biljka. Upravo to. Sve je pogrešno i vidimo koliko ima zapravo pravnih nelogičnosti i kršenja zapravo samog smisla pravosuđa i prava u slučajima sa kanabisom. Ja bih sad zamolio Vladimira da izađe ovde i da nam ispriča šta se sve njemu dešavalo i zašto. Vlado, ti si između ostalog leči se od multiple skleroze i kanabis ti je jedini lek. Ali si pre 10 godina, ali reći nam kada, i bio heroj, spasao si život ljudima i šta ti se posle desilo?
Pa, pod jedan, dobar dan. Zovem se Vladimir Bradić, obolao sam od multiple skleroze i punih 14 godina sam bolestan, a i dalje stojim na svojim nogama i krećem se. 7 godina nisam bio kod doktora, sam se lečim i znam čime se lečim. Bio sam osuđivan za kanabis, bio sam i u zatvoru, bolestan. U međuvremenu, pošto sam se ja razboleo 2007. godine, u međuvremenu sam imao, kako, ne znam kako bi se izrazio, ali bio je jedan događaj koji je eto, obeležio moj život i ja sam spasio dve devojke na jezero od davljenja. Pošto sam bio jako dobar plivač, onda sam nešto odlučio nešto i da uradim, pa sam ih spasio. A na sudu mi je to uzeto u obzir, ali svejedno sam morao da idem u zatvor. Za koliko? Za 50 grama za spravljanje svog leka. A evo sad ovako, ja ću da postavim jedno pitanje. Ljudi, da li ja vama izgledam kao kriminalac? Ja mislim da ne izgledam. I ne ponašam se tako i ne krećem se u takvom miljeu, recimo, ljudi. I šta znam, ja imam, pa, neki kažu tešku bolest, neizlečivu. Naučio sam nekako s godinama da se borim s njom. Ali diskriminacija mene lično od strane policije, posle naravno mog odlaska u zatvore i sve to, mene su policijski službenici zaustavili na sred ulice, vikali na mene, vadi iglu, gde je igla. Ja sam bio u šoku, i nekako ljudi u mojoj okolini kao da nemaju razumevanja. Živim u maloj sredini, živim u Inđiji. I to je takva situacija, ja mislim, u kompletnoj državi, ovoj troloj. I samo bih, ja bih odavde izrazio samo jednu želju. Ja bih samo voleo da Predrag Kluvija ima isti, ali isti tretman na sudu kao što sam imao ja, ali isti. Znači, ja sam za 50 grama išao u zatvor, a on će za nekoliko tona da dobije na nogicu. To nekako ne zvuči u redu, ja ne znam, ali poslednji put kad sam proverio, ja ne živim u Disneylandu i mi nismo u Disneylandu, nego smo u jednoj državi koja bi trebala da bude pravna i koja bi trebala da se zasniva na pravu individualnom. Ja sam svestan da su moja prava prekršena. Ali isto tako sam svestan da ne mogu da uradim ništa po tom pitanju. Nažalost. I ne bih vam više oduzimao vreme. Prepuštam reč. Hvala, Vlado. Nisam vam samo rekao na koliko si bio osuđen za tih 50 grama. Koliko si proveo u zatvoru? Ja sam osuđen za delo prodaje i davanje na uživanje. Iako to nisi radio. Iako to nisam radio, ali... Na osnovu mišljenja sudije. Da, na osnovu mišljenja sudije, ali uzeli su...
Da, na osnovu pretpostavke, da. Uzeli su mi u obzir, kažem, to što sam heroj, pa sam proveo 7 meseci u zatvoru. Samo? Samo. Super. Tako se nagrađuju heroji u Srbiji. 7 meseci u zatvoru. I bolesni. A bio sam tada na kliničkom ispitivanju medicinske studije, davao sam sam sebi injekcije 2 puta nedeljno. U zatvoru? U zatvoru. Hvala lepo, prepuštam reč. Hvala, Vlado. Da li bi sad Milan ispričao svoj slučaj? Milan je takođe osoba sa invaliditetom koja se leči kanabisom. Pomaže Bog, Srbija moja. Ja sam Milan Vučković. Dolazim iz Smedereva. Nekima, verovatno većini novinara, poznatom gradu po sudu smederevskom koji guta afere i gde se dešavaju raznorazna čudesa, gde ne mogu da ne spomenem mog sugrađanina, sabrata, sapatnika Matejića, koji je već na izdržavanju kazne u Zabeli. To sudinicu treba pitati zbog čega, oca 5 dece, i gde je falilo 3,5 kilograma kanabisa iz dokaza, to je sasvim normalno u Smederevskom sudu, da vas upoznam. Evo je gospođa koja ga je branila i ona može isto da vam potvrdi s čime se sve susretala u Smederevskom sudu. Smederevski sud, a verujem da i većina sudova po Srbiji, nema više nikakve kriterijume, mi sudove nemamo, to trebamo da priznamo javno. Ne sudi se po zakonu, njihova borba sa kriminalom se svodi na ovakve male, znači hapsi male ljude, nevidljive, obične građane koji moraju da se leče. I ovde sam došao najviše zbog takvih ljudi, znači ne koliko zbog sebe, znači koliko zbog sebe, toliko i zbog tih malih ljudi, jer sam osetio i onu drugu stranu zakona kada te pošalju na tu robiju, kada ti polome kičmu i naprave te na ovo, kada te doteraju, ovo je, draga moja gospodo, prosječki štap u Srbiji, čisto da se zna, i kako to izgleda s druge strane. Ajde mi dok se sudimo ovde i dok smo slobodni, pa džene džene. Kada se ode na izdržavanje kazne, to je ono što je mnogo bitno. I što treba non stop da im se seda na glavu, jer oni nemaju pravo, ubijaju svoj narod na raznorazne načine svaki dan. Treba da se zna da u tom nepravosudnom sistemu iza rešetaka lečenja nema ljudi, to da znate. Dobit ćete andol, dobit ćete možda neki kafetin i dobit ćete sigurno one ludomate što će da vas uspavaju za dva minuta i što ono kažu vuci siti i ovce na broju. Ja sam doživeo da mene ovako 2019. godine hapse specijalne jedinice Srbije. Zašto postoje isto dokazi i za svake svoje rečenice stojim i rečju i delom i na bilo koji način, gde mi je nađeno 12 grama marihuane, koja je, jer jednostavno nisam hteo na preporuku one gospođe koja hvali metadon, koja je pobila hiljade i hiljade ljudi po Srbiji, nisam hteo da uzimam metadon zbog svojih bolova, jer imam 7 polomljenih pršljena, plus sam dijabetičar, plus imam već 2 pregurana infarkta, ona blaža, rane na nogama do kolena, to ko bude teo od novinara mogu da mu dam da vidi, gde me bacaju u zatvor, u istragu, što i nisu morali da urade. Ja sam, gledate, po njihovom, ja sam diler sa 2 kupca.
Da. Ja sam jedan jedini diler na ovom svetu sa dva kupca, po optužnici. Dospeo sam kod sudinice koja je isto sudila Matejića, koga je gospođa branila, kod koje je i nestao tih 3,5 kilograma marihuane, koja mi se smejala na moje rane i kada je u jednom trenutku rečeno, pošto ja to ne volim nigde da potenciram, da sam i branio ovu zemlju, a ko te tero da je braniš? Što me isprovociralo. Delo kako je spakovano, spakovano je, u jednom trenutku je palo, izlazim sa suđenja, ponovo bivam privođen, pošto ja sa vlašću već 15 godina vodim taj rat, zato što govorim istinu i govorim im u lice, znači kada ih vidim na ulici, to je ono što Miloš ponavlja i što nikako niko da čuje od zvaničkih organa koji bi trebao da čuju, taj UKP koji bi trebao, unutrašnja kontrola koja bi trebala da vrši unutrašnju kontrolu, a ne vrši je. Da je vrši, bilo bi drugo stanje, u Zabeli bi bilo mnogo više maminih i tatinih sinova i mnogo više onih sa značkama, prljavim značkama, poštenima svaka čast i kapa dole. Ima i takvih dosta. Elem, privode me, pretres stana, ne nalaze ništa. Za prvu optužnicu sam zaboravio da kažem da sam 6 mjeseci proveo u istrazi. Nisam mogao da dobijem niti jedan lek, znači nikako lečenje, ništa. Čak sam proglašen za simulantom. Tek kada sam uspeo nekako da dođem do predsjednice suda, Slađane Bojković, i da joj pokažem da su noge pred sečenjem, brže bolje su me pustili čisto da im ne bi umro tu i da ne bi morali da me pravdaju. Znači da ne bi nekom revers morali da podnose. U Smederevu za zadnjih godinu i po dana je umrlo mnogo ljudi. Eto je ono zbog čega sam došao i zbog čega svuda i na sva usta pričam. Ali ajde samo ovo da završim. Znači, ponovo me hapse, ne nalaze ništa, ponovo u pritvor. 3 mjeseca, samo na 2 svedočenja. Našli su neka njihova 2 Jehovina svedoka, koja su rekli jeste on je, i optužnica je dignuta. Bilo koji advokat, pravnik da pogleda optužnicu jednu, optužnicu drugu, copy-paste, samo što su zamenjena imena. Bukvalno ista. Samo što u ovoj drugoj nema tih 12 grama marihuane. Znači, opet diler samo sa 2 kupca. Sad, to neka se razmatra da li je to uopšte moguće. Elem, bivam pušten posle 2,5-3 meseca, pa onda na nogica 6 meseci, pošto da bi pojačali ovu prvu optužnicu, jel te? Prva optužnica je pala, digli su ovu drugu i evo sada bi trebale uporedo, evo šta su sad smislili, pošto više nisu znali kako će pravno to da izvedu, pošto stvarno imam advokaticu koja stvarno radi svoj posao kako treba, pa im obara te njihove smeurije. Sada su spojili optužnice u jedno delo, ali ne u jedno delo, vi znate šta je kada se spoji u jedno delo, nego samo da jedan sudija sudi 2 optužnice. Znači, jedan sudija će da sudi 2 optužnice. 2 postupka. Da, 2 postupka. Čisto da bi ja više dobio robije, da bi me sklonili sa ulice i da ne bi mogao da pričam, pošto sam javno obznanio ko u Smederevu prodaje, i u Smederevu, i van Smedereva, ja predstavljam opasnost za njih, kao takav. Ono što je najtužnije, i ovim putem se obraćam direktno,
gospodin ministra, ministrima, gospodinu predsedniku, mada to nisu gospoda za mene, pošto ne vode računa za svoj narod, nego ih ubijaju nemilosrdni na svakom koraku. Da li ste ikad razmislili, znači listu ste od Ujedinjenih nacija dobili da je kanabis dekriminalizovan. Mi samo hoćemo da se lečimo. Je li to ta vaša borba protiv kriminala? Uđite, svako od vas od novinara neka uđe u zabilu i neka vidi ko je unutra. Unutra nećete videti Mitrovićevog sina, nećete videti one popove koji su kile i kile prenosili, nećete videti takav soj ljudi. Vidjet ćete ljude koji nemaju za cigarete, koji puše opuške, e to ćete videti. Lečenje nećete videti. Treba da se upitaju jednu stvar. Koliko mrtvih dnevno zbog takvog njihovog bahaćenja i zbog njihovog lopovluka ljudi umre u zatvoru? Koliko ljudi, koliko očeva, koliko majki, koliko braće neće dočekati više da vidi svoje najmilije? Ja sam otac i pitanje je da li ću živjeti izaći. Mada čisto sumnjam. Dokaz da sve ovo što Miloš priča godinama, da je ovo čist državni posao je. Pogledajte samo statistiku. Samo od 2016. Mi u Srbiji kao da smo izlečili narkomaniju, čini mi se. Heroina, nema ga nigde. Ekstazija, tih afentamina, čega sve ne. Nema, oni to ne nalaze. Ali šta nalaze? Nalaze kanabis. Kanabis nalaze u ogromnim količinama. To može, to govori mnogo. Ja molim ljude, znači svi koji su uticajni, zbog ovih što su već unutra i zbog ljudi koji već treba, kao što je gospodin Mrđa, koji treba da idu i ja i svi mi. Ljudi, urazumite se, ubijate svoj narod. Dobili ste listu, morate da ispoštujete. Ministri, obećali ste da će da ispoštujete. Nemojte da se bavite, ne znam, da mi pametujete o tom. Nismo glupi, znači nije nam svraka popila mozak. Sudovi više ne sude, znači kogod hoće, neka dođe, neka vidi na što će da liči moje suđenje 24. Evo, ja vas sve pozivam, suđenje je otvoreno. Krstit ćete se levom i desnom rukom i nogom. Hvala, hvala Milane. Zamolio bih sada Slobodana da kaže šta je problem u Srbiji i sa čim se mi sve nosimo. Hvala ti, Miloše. Da skrenem pažnju, ajde da se ja uhvatim UKP laboratorije, zato što tu jeste problem. Mi smo kao Nacionalna asocijacija konopljara tražili da se napravi kontrolna laboratorija gde će advokati moći da kontrolišu, jel da, zašto su njihovi štićenici osuđeni. Pošto ima čist primer iz 2019. godine, iz decembra 2019. Kada su se prevozile sadnice konoplje iz Austrije, su se prevozile u Makedoniju, gde i u jednoj i u drugoj zemlji stoji zakon da su, jel da, cvetovi i derivati od cveta problematični. Naši su u tranzitnoj zoni, pošto je kroz tranzitno je prolazilo kroz Srbiju taj kamion. Naši su otvorili i otpečatili taj kamion, što nisu smeli da rade. I jel da, zaključili su da u sadnicama od 15 santima ima više od 0,3% THC-a. Znači, UKP laboratorija direktno radi onako kako se njoj prohte i kako je to bitno i dato u datom momentu.
zato što u sadnicama ne može da se nađe ni jedan kanabinoid, zato što kanabinoidi počinju da se razvijaju u samom početnom cvetu i to je prvi kanabinoid CBG ili kanabigerol iz koga nastaju svi ostali kanabinoidi. Da se sada koncentrišemo na nešto drugo. Srbija, pored svog ogromnog potencijala u uzgoju i preradi konoplje, koje ima značajnu potporu i u tradiciji, i dalje tapka u mestu, dok države na Balkanu, Evropi i u svetu razvijaju ovu izdašnu granu poljoprivrede i industrije. Dok u Srbiji bukvalno stojimo sa dozvolom sorti sa EU liste, te iste Evrope koje stremimo, naši susedi mogu da koriste iste. Tako da imamo primer da u Hrvatskoj, pored Orbit žvaka na novinarnici, možete kupiti CBD cvet industrijske konoplje. Takvom agrarnom politikom naši uzgajivači ostaju nekonkurentni i stotine hektara biomase propada, jer prosto sorte koje su dozvoljene u Srbiji imaju premalo CBD-a da bi bile isplative. Nacionalna asocijacija je učinila napore sastajući se sa premijerkom Srbije i relevantnim ministarstvima kako bi se pored sortne liste dozvolila ljudska upotreba konoplje određivanjem toksikološkog broja i kako bi se u sudsku praksu uveo Valerov faktor, tako da se može u bilo kom momentu zaključiti da li je nešto rađeno od industrijske konoplje ili od indijske konoplje. Međutim, dovedeni smo u situaciju nemih posmatrača prepucavanja između vlasti i opozicije u slučaju Jovanjica, gde su službenici vlasti prosto ili uplašeni ili postoji direktiva da se ove uredbe i dopune ne dovrše. Faktički smo zbog tog slučaja taoci stagnacije dok neka tržišta već dosežu svoj zenit. Što se tiče medicinske upotrebe, treba zakonski razložiti na indijsku konoplju i industrijsku konoplju. Upotrebom CBD sorti i ostalih, Helena, Marina, Fedora, koje imamo ispod 0,3% THC-a, i medicinsku koja podrazumeva sorte konoplje sa sadržajem THC-a većim od 0,3%, bilo da su sative, indike ili hibridi. Znači, po UNO DC-u mi moramo da promenimo zakon, što mi još nemamo određeno. Znači, ljudi mogu da budu osuđivani i za industrijsku konoplju, zato što kod nas još uvijek nema podele na fiber ili drug tip. Ovdje je vrlo bitno napomenuti da preko 40 država sveta legalizovalo upotrebu kanabisa u medicinske svrhe, među kojima su jedna Kanada, dobar deo Amerike, Nemačka, Velika Britanija, Danska, Italija, Luksemburg, Švajcarska, Češka, Poljska, Holandija, Izrael, Argentina, Brazil, Australija itd., a od susjeda Hrvati i Makedonija. Na naš upit o temi smo uglavnom dobijali odgovor kako kod nas nisu urađena klinička studija i klinička ispitivanja. A da li se rade klinička ispitivanja za svaki lek koji se uvozi u Srbiji ili se sa lekom uvozi klinička ispitivanja čiji su rezultati na deklaraciji o leku, doziranju i neželjenim efektima? U Srbiji se može vakcinisati skoro svakom vrstom vakcine na COVID i za njih nisu završena sva klinička ispitivanja, ali se veruje proizvođačima istih. Međutim, isti aršine ne važe za medicinsku konoplju, licemerje šta li je, jer za nekog lek od konoplje je bitan kao i za nekoga vakcina. Zar Srbija ne može tako da uveze i standarde iz Nemačke, Amerike, Kanade, gde su odrađene kliničke ispitivanja relevantnih institucija opremljenih vrhunskom opremom? To je pravo pitanje za institucije jer se promašuje ekonomska, zdravstvena i razvojna šansa. Naše vreme da se priključimo je bilo još i prekjuče. Hvala vam najlepše. Marija. Bravo. Dobar dan svima, moje ime je Marija Mihajlović. Morala sam ovo da, zbog medija, da bi se moje prezime napisalo pravilno. Za početak svog izlaganja poslužit ću se mišlju jednog od najvećih mudraca naše civilizacije. Mi lako opraštamo detetu koje se boji mraka, ali prava je tragedija kada se odrastao čovjek plaši svetla, Platon. Kada se odrasli ljudi plaše da pronađu istinu, onda je to pravi problem. Kada su od malih nogu učeni pogrešno, onda ih spoznaje istine zaboli. Pobuni se u njima sve ono što su verovali i doživljavaju kognitivnu disonancu koja nije prijatno psihičko iskustvo.
Iz nje se rađa ljutnja, bes i agresivnost, jer neki životni koncepti im se raspadaju, a nova spoznaja uranja bolno kao mač u kognitivno polje. Kada nešto osvetlimo, onda senke nestaju. Senke koje su proizvod programiranja ili neke traume koje prouzrokuje današnje ponašanje koje možemo da nazovemo i nemoralnim. Drugim rečima, svi oni koji odbijaju da spoznaju istinu ostaju u senci. Ono što me uvek u životu vodilo je pravda. Pravda je za mene izuzetno važan životni princip i spoznaja nepravde u ličnom životu, u društvu i u svetu generalno mi daje jedan vrlo snažan impuls da čim je prepoznam imam potrebu da je ispravim. To mi je uvijek bila jedna vrlo značajna vodilja, ali to pitanje mi često i nije bilo toliko jasno do trenutka kada sam počela da razgovaram o kanabisu sa mojim prijateljima iz udruženja IRKA i kada sam na tom primjeru i na toj temi videla šta nepravda zaista znači. Da bi se taj princip pravednosti prepoznao u odnosu na potrebu da se razmotri odgovarajuće stanje situacije, zaista je neophodno imati i znanje koje mora biti istinito, jer to je jedini način da možete da odredite šta je pravda, a šta nepravda, šta je fair, a šta nefer, šta je pravično. Onog trenutka kada sam shvatila da su nedužni ljudi osuđeni i nepravedno provode neki deo svog života u zatvoru samo zato što koriste prirodni lek koji im pomaže da ublaže i izleče simptome bolesti na koje moderna medicina nema odgovor, dobila sam želju da im pomognem tako što ću javno da istupim, govorim o tome i iskoristim svoj javni kredibilitet i kreativni umetnički potencijal da u tu temu približim što većem broju ljudi i da ih upoznam sa tom bolnom situacijom u kojoj su se našli naše nedužne sestre i braće. Tokom svih ovih godina, aktivno se baveći propagiranjem legalizacije kanabisa, shvatila sam da je naše društvo apsolutno zatrovano pogrešnim predstavama o mnogim temama, pa i o ovoj, i da je gotovo nemoguće dopreti do svesti ljudi i objasniti im šta je zaista kanabis, šta su bolesti, šta je jedno normalno i zdravo okruženje i šta su normalni i zdravi ljudski društveni odnosi. Shvatila sam da je upravo pogrešna predstava o kanabisu kao strašnoj pretećoj drogi koju forsiraju mediji najveća pretnja društvu, a ne sam kanabis, i da je zapravo to najveća pretnja pravednosti i pravdi. A pitanje pravednosti i pravde je i pitanje morala. U vremenu kada se naše društvo, kao i veći deo čovečanstva, nalazi na prekretnici koja će odrediti budućnost naše dece, mi nemamo pravo da ćutimo i da budućim generacijama ostavimo amanet sistem koji je zasnovan na pogrešnim predstavama i ne naučnim postulatima koji su proizvod političkih, a ne zdravorazumskih odluka i zakona. Ono sa čime se ovde suočavamo je ogromno kršenje pravde, zato što žrtvujemo živote ljudi i dece. I to je najvažnija stvar koja me motiviše da uradim sve što je u mojoj moći, da pomognem u boljem razumevanju principa moralnosti, prirodnog zakona i određivanja istine. Moj cilj je da učestvovanjem u ovome pomognem da se istina rasvetli hrabro i pravedno. Kao umetniku, teme slobode i pravde su mi uvijek bila inspiracija, a ona se nekada nalazi na vrlo neobičnim mestima. Kada kažemo demokratija, ono što zaista mislimo je zapravo sloboda. Svjedoci smo da u današnjem sistemu upravljači, administracije, vlade širom sveta oduzimaju našu slobodu. A korisnicima kanabisa je sloboda odavno oduzeta. Na nama je da odlučimo da li ćemo da ostanemo u takvom sistemu, učestvujemo u njemu i odustanemo od slobode, ili ćemo da sagledamo pravu istinu o situaciji u kojoj se danas nalazimo, donesemo drugačije odluke, prihvatimo izazov i ustanemo. Da promenimo način života, način na koji razmišljamo, radimo, vodimo poslove, ulazimo u odnose sa drugim ljudima i da zakoračimo u nešto novo što može da promeni kompletnu paradigmu sadašnjeg društva. U nešto što će vrednovati prava naučna otkrića i iskoristiti prednost svih vekovnih znanja, mnogih tradicija širom sveta, pa i naše pre svega. Danas, kada znamo da ljudi mogu da ozdrave od svih tih pogrešnih učenja, verovanja i načina na koje su do sada koristili sva alopatska znanja, i kada znamo da mogu duže i srećnije da žive,
upravo zahvaljujući kanabisu, onda je naša dužnost da ustanemo hrabro i svedočimo istinu i da je kanabis lek i puno više od toga. Kanabis je put u svetliju, pravedniju, iskreniju i moralniju budućnost naše zemlje Srbije i budućih generacija koje će se u njoj roditi. Hvala vam na pažnji. Hvala Marija, hvala svima koji su bili. Za kraj zamolio bih Danicu da kaže par reči o našem prerano preminulom saborcu Draganu Alargiću, koji je život izgubio upravo praveći lek za teško bolesne. Ja nemam šta mnogo da kažem. Ja ne bih imala mnogo šta da dodam. Miloš je već sve rekao. Dragan je poginuo praveći lek za obolele, a u tom momentu je takođe bio u proceduri i pretila mu je kazna zatvorom, zato što je krajem 2016. bio uhapšen sa određenom količinom ulja, a svima je bio poznat kao jedan od osnivača udruženja IRKA i kao neko ko je puno pomagao obolelima. I ja bih volela da mu odamo počast jednim minutom ćutanja, ćutanjem i da time završimo ovu konferenciju. Slava mu. Pretpostavljam da nema nikakvih pitanja, predugo smo već pričali.